kad danas pričamo o upotrebi mesečnih izdvajanja za zdravstveno osiguranje, sve više se ljudi buni i zbog penzijskog osiguranja, zato što ne vide zbog čega su 35 ili 40 ili 20 godina izdvajali. Ono koliko mi izdvajamo, a to je neka cifra od oko 15.000 dinara mesečno, koju ćemo proveriti, pa ćemo je i potvrditi. Ljudi ne potroše, uglavnom odlaze kod lekara jednom, dva puta godišnje. Kažu da je neki prosek od 4 kod zdravih ljudi mlađih od 55 godina. A onda kada vam to zaista zatreba, onda to je sve te pare koje ste dali, a očigledno da te pare nisu male, onda te pare ne možete da iskoristite, nego morate da dodate još od plate, tačnije da izdvajate i da plaćate privatno najčešće laboratoriju, pa tek onda specijalističke preglede i na samom kraju, u najmanjem broju, ali najskuplje hiruške ili bilo koje druge intervencije. Sistem sam po sebi očigledno da ne radi kako treba. Koje su šanse da to promenimo? Imaćete broj telefona ispisan na ekranu, možete da se uključite i da kažete na koji ste problem vi lično naišli. O tome danas razgovaramo. Sa nama je dr. Aleksandar Stojanović, direktor Doma zdravlja Palilula. Dobar dan i dobrodošli. Koje su najčešće pritužbe pacijenata? Pa vidite da vam kažem, pacijenti uvek se bune. Znači, kad god da vi dođete u bilo koju situaciju, kakva god usluga, oni smatraju da je njihovo zdravstvo plaća se socijalno, normalno. Čitav život plaćaju od komunizma pa do danas. Ali ja uvijek kažem jednu rečenicu koja se njima ne dopadne, a uvijek ranču da kažem. Oni u principu ne znaju koliko košta zdravstvo, koliko je ono skupo i ovakav vid zdravstvene zaštite, osiguranja preko osiguranika trenutno u svijetu nigde ne postoji, osim u Srbiji. Znači, u kom smislu ne postoji? Mi znamo pa zato da ne postoji... što pacijenti misle da plaćaju puno, a ja im kažem da nije tako. Ja sam se pred 2-3 godine zalagao da mi ne naplaćujemo usluge, svi budu primljeni, završe se usluge, zavisi da li je bio bolestan 2, 3, 5 puta, 10 puta, ali kad se ozbiljno razbolite, vi u veoma kratkom roku sve ono što je država plaćala za vas, vi to potrošite. I onda sam ja rekao, ajde da vidimo da oni dobiju račun, da samo vide koliko to košta, pošto naši pacijenti u Srbiji ne znaju koliko košta je usluga u zdravstvu. Oni to ne znaju. Nažalost, znaju kad dođu na zapad ili kad neko dođe sa zapada, 3 godine živi na zapadu u penziju, on brže bolje dođe u Srbiju da se tu leči. Zato što je tu lečenje dostupno svima i onda kad bi pacijent znao koliko košta jedna operacija, koliko košta jedan, da kažemo, pregled, koliko košta sve to, onda on shvati da ta davanja koja idu preko socijalnog osiguranja nisu dovoljne. Ajmo koliko košta, zato što evo gledajte, sad vam govorim ovaj izvod iz samog zavoda, u stvari izvod iz zakona koji kaže da je mesečna osnovica doprinosa za obavezno zdravstveno osiguranje iz člana 35b, da ne gnjavim, za 2023. godinu iznosi 15.490. To je za minimalan dohodak. Znači najmanji. Najmanji dohodak, to je minimalac koji imate, ne ide sad u Srbiji 40 nešto hiljada, bit će 50, ali vidite, 15.000. 15.500. 15.500. To je 180.000 godišnje. Mi moramo da znamo da minimalac prima u Srbiji dosta ljudi. Dosta. To spada neka siromašna kategorija. To su plate spremačica, vozača u ministarstvima, neki ljudi koji imaju osnovnu školu ili neku srednju sa 3 godine. Otprilike to su ti koeficijenti. Najvidite sad. 15.180.000 godišnje, to je negde oko 1.500 evra. Da prevedemo malo više od 100 evra mesečno. Samo jednom godišnje, da bilo ko od tih na 180.000 uradi bilo kakav zahvat hiruški, ajde da kažemo operacija slepog creva, košta više. Zato što mora da znate... Čekajte, doktore, nemojte da mi zamerite. Pa nemojte vi meni, ali vidite, vi... Ali nije nego vi odgovarate i ponašate se kao da se svi svake godine operišemo. Ja sam samo rekao, samo jedan. Samo jedan. Od tih. Gledajte, ako ja vama dam 180... Ako ja radim za minimalac... Ali vi mene niste sašali... Da vam godišnje 180.000 dinara. Jovana, vi mene niste sašali. 180.000 dinara za najmanje osiguranje u Srbiji za minimalac. Nek ta osoba za godinu dana odradi jedan samo hiruški običan zahvat, to košta više. A kako to znamo? Pa vidite, evo ovako. Da odete kod privatnika da operišete slepo crevo, to je znači jedna rutinska operacija,
operacija žučne kese je malo komplikovanija, vaš košta preko 1000 evra. Znači, anestezija... I opet ste mi dužni. Opet ste mi za minimalac, opet ste mi dužni 500 evra. A vidite, a gdje su laboratorijske analize? Dobro. Jer vi morate pre operacije doći u primar, u dom zdravlja, uraditi snimak pluća, uraditi EKG, uraditi analize sve, da se to već košta oko 3400 evra. Znači, vi ste prešli... Nije, ali dobro, ajde neka bude. Ajde neka bude 3400. Evo, ja vas molim, počela emisija. Vi ste novinar, ja sam doktor. Da li sam doktor, slučajno nisam, tako je. Ali vidite sada. Evo, doktor će složiti. Jedan RTG snimak kod privatnika. Da uradite provjeru vaših pluća. Košta oko 100 evra da vam neko pročita. Znači, nije, sad dobijete vi nalaz. Nalaz je možda slikanje jeftino. Ali treba neko ko je edukovan da to pročite. Je li tako, doktor? Je li tako? Recite da ili ne? Ajde. Je li treba neko da vam kaže u čemu se radi ili je dobro ili loše, je li tako? Durite analize. Naravno, samo zaboravljate da 10 godina pre toga ili 20 je plaćao svake godine po 1500 evra. A ja se slažem s njim da je on plaćao. Ali 30 godina. Ali koliko takvi ima da nije bio pre kada 20 godina? Mnogo ih ima. Mladi ljudi, naravno. Od 20 godina. Gdje vi trenutno radite? Radite li privatno u inostranstvu ili u Srbiji? Gdje radite? To je potpuno nebitno. Dobro, nije bitno. Evo, ja vam dolazim, ja dolazim... Ja dolazim sa izvora informacija. Lečim se u Srbiji. Ja neću da branim ni sistem, ni vladu, ni državu. Ja ću staviti u interes pacijenata i zdravstva. Znači, zdravstvo je veoma skupa rabota i ovo se puno više košta. Vi mene danas nećete ubediti da je naše zdravstveno osiguranje dovoljno za naše lečenje. I da ne dolaziš, nije dovoljno. Imate, po preporuci, da uradite preglede koje vam pripadaju radi, ajde da kažemo, prevencije. To kod nas nije praksa, ali da smo mi u praksi, da vas na to kažem, e vidi, genetski kod, lekar porodični bio, nije bio, imate rezoluciju, morate da uradite te nalaze svake 2 godine. Preko 50 godina morate da radite te analize, tumor marker, sve to. Ko to danas radi kod nas? Niko. A sve to košta. E, šta je problem? Zato on što niko ne radi, onda to dođe na naplatu kad on se ozbiljno razboli, pa onda mi to što nije bila prevencija. Jer prevencija je, da vam prevedem gledaocima, prevencija čuva prvo zdravlje, duži život i štedi novac države. Prevencija. Pošto kod nas nema prevencije, nažalost ima je majl... Malo ste mi odlutili. Nisam ja, zato vidi. Ja sam osao zato što je prevencija obuhvata osiguranje. Vi ste otišli, da, ali pitanje je bilo gde su naše pare. Sa nama je profesor dr. Snežana Bašić, dakle, 1500 evra godišnje je minimum. Minimum. Sa minimalce odvem. Jeste. Ajde da kažemo 2000 evra godišnje, skoro svaki Srbin, u stvari većina Srba sa najčešćom platom u Srbiji, izdvaja za zdravstveno. 10 godina većina nema intervenciju, tu smo već dali 20.000 evra. I odemo da operišemo slepo crevo i neko nam još traži da nam ispostavi račun. Gde su te pare i zašto je privatno zdravstvo jeftinije od državnog? A jeste, ako plaćate privatno osiguranje, a ne po intervenciji, ako se to lepo rasporedi, ispada da, jeftinije je privatno. Da, imate obavezu. Imate obavezu, pa je to duplo skuplje. Da, da. Da plaćate državno osiguranje, odnosno ovo obavezno osiguranje. Da. Zbog čega? Da biste imali elementarnu zdravstvenu zaštitu. Da li imate mogućnost da birate? Nemate. Nemate, jer je obavezno. To je ono što u ovom trenutku treba da brine sve nas. Zašto je nama nametnuto obavezno zdravstveno osiguranje ako mi nismo zadovoljni, recimo, time šta nam ono pruža? I ako mi ne želimo da imamo obavezno, vi nemate taj izbor. Kad vam neko ne da izbor, to je onda problem, pogotovo kad je u pitanju zdravlje. Ja se mnogo slažem u mnogo ovoga što ste vi rekli sada, Stojanoviću, kad je u pitanju državno zdravstvo i da su usluge jeftine, mnogo jeftinije nego u privatnom zdravstvu. Kad biste gledali cenovnik državnog zdravstva, to je smešno. I kad uđe neko ko je stranac ili nema zdravstveno osiguranje i kad plati taj pregled, evo, specijalistički pregled, ja ne znam da li je 3000 dinara, možda i manje. Znate vi koliko je... 1000 i nešto dinara. 1600 dinara je bio. Ja ne znam da li je to poskupilo. Nije. Prema tome, kad vi to sve gledate, vi vidite zaista male, niske cene. Međutim, šta je suština? Državno zdravstvo, odnosno ovo zdravstvo, zdravstveno osiguranje koje mi plaćamo,
Šta treba nama da obezbedi? To je pitanje. Ako vas stavi na listu čekanja, pa možete da operišete kuk za 7 godina, a srce za 3, a vi nećete preživeti. Koliko ljudi je umrlo koji su na listama? Koliko porodica može da tuži državno zdravstvo ako nisu obezbedili? To je desetine hiljada, ako ne i više ljudi. Prema tome, to je suština. Da li mi imamo državno zdravstvo kome fale pare? Da li nam treba novac da bismo pružili bolju uslugu? Ne. Tu nije novac u pitanju. Tu je u pitanju organizacija. Loša organizacija službe. Jer tamo gde imate liste čekanja, to je mogućnost za korupciju. Liste čekanja, znak jednakosti, ja to uvek govorim, korupcija. To znači da će mimo te liste neki ljudi koji imaju vezu, neću reći da su dali novac, imaju vezu, doći će na red i bit će operisani, a oni koji nemaju će biti beskonačno dugo na listi čekanja. Jer će ih svi oni umeđu vremenu koje je doveo ona ili ova i Kurta i Murta, što bi rekao naš narod, oni će svi biti procesuirani. Proći sistem, završiti operaciju ili šta god treba, pregled i otići. Mi smo sada u situaciju da naši ljudi ne mogu da zakažu specijalistički pregled. Običan specijalistički pregled, evo, kod kardiologa. Ono čemu se meni žale u savjetovalištu jeste to, ali doktorka, on mene ne može da primi uopšte za 6 meseci, a ja ne mogu da čekam, meni pritisak divlja, meni terapija nije dobra. Suština je da vi imate ljude sa aritmijama koji su nezbrinuti. Koji su nezbrinuti, koji imaju direktnu opasnost po život i nisu dobro zbrinuti. Da li ćemo se samo baviti parama, to je broj 1, ili ćemo se baviti zdravljem? Tu gde imate zdravlje, nema para, nema interesa. I to je nešto što sada pogrešno postavljamo. Mi se borimo, očigledno, odnosno podržavamo ulaz stranih kompanija, Turaka, sutra će nas lečiti Indijci, ne znam ko sve ne, a naši doktori će raditi u švajcarskim bolnicama, nemačkim bolnicama. I suština je zašto se to dešava kod nas. Odliv kvalitetnih školovanih ljudi. Ako je novac motiv, pa možemo mi da uložimo novac. Sigurno imamo toliko para da uložimo u dobre doktore i zadržimo dobre stručnjake. Ali mi ne možemo da ih zadržimo. Jer znate, imali smo dobre stručnjake čak i na prestižnim klinikama, kakva je Dedinje, pa su otišli. Otišli su. Zato što međuljudski odnosi, mešanje politike u zdravstvo, upravo mešanje novca u celi zdravstveni sistem, ogromna korupcija, dovode do toga da pošten čovek ne može da radi u takvom sistemu. Nemojte mi govoriti da je samo novac motiv. Zašto ljudi, zašto lekari odlaze? Ne. Mi nismo upisali medicinu zbog para. Jer nikad doktor nije bio nešto plaćen. Mi smo upisali medicinu najčešće zbog toga što smo imali iskonsku želju u sebi da pomažemo ljudima da budu zdraviji. Da pomažemo ljudima. I to je suština medicine. Ako medicina postane sve ono što Hipokrat nije rekao i sve ono što nije nekada bila, a medicina je nekada zaista bila pomoć ljudima samo, mi ćemo završiti loše. Sa lošom zdravstvenom zaštitom, sa sve više obolelih i evo idemo u tom pravcu. Poslednji je trenutak. Ja mislim da nama zvoni već odavno upozorenje da se uzdamo u naše državno zdravstvo, to je moj način razmišljanja, možda ja pogrešno mislim, možda ja pogrešno razmišljam. Ja i dalje jako verujem državnom zdravstvu, odnosno lekarima koji rade u državnim bolnicama i uopšte nemam utisak da me bolje leče u privatnoj bolnici. Ne, samo su blaziraniji, samo su nasmijani, imaju veštački osmeh, imaju mnogo sjajnog mermera, zlata, pozlate, kiča i svega, šta god hoćete. Glume, odlično, glume odlično. Zabrinutost, empatiju. Zabrinutost, empatiju, visok stepen empatije, a u stvari samo vas procenjuju kakav ste auto parkirali napolju, to su već obavešteni od portira
i koste i koliko, ima, koliko vam je dubog džep. I samo klepaju, dodaju. Na ovo još ovo, na ovo još ovo. E, to je zdravstvo. Ako ćemo tako da se lečimo, ako ćemo to da favorizujemo, pa to je onda sunovrat. Prema tome, treba da jačamo državno zdravstvo. Ja nisam Stojanoviću protiv toga da se daju pare za državno zdravstvo. Ne. Ja sam da naše državne bolnice budu odlično opremljene, da imamo kadar, već imamo kadar koji će ići na usavršavanja svuda po svetu, ali imati obavezu da radi u bolnici. Nametnuti ljudima koji studiraju u Srbiji medicinu da mora da se oduži ovoj državi i da najmanje 15 godina radi u svojoj zemlji. Ako to uspemo, pa neka se smanji broj studenata, neka ih ne bude. Nema novca koji možeš da platiš to. Jer znate, ne možete vi kao lekar da platite državi to što vas je školovala. Ne. Jer to je jako skupo. I koliko je to para? I koja će vam klinika ajmo dati da se vratimo, taj novac? Ajmo da se vratimo na pare. Ovo je deo izveštaja ministra financije koji je rekao da uvedeno je, vi ste jednom to komentarisali, robno-materijalno knjigovodstvo i centralizacija tendera i o tome ste govorili. Tu specijalisti su imali najviše komentara na to, najveće kritike. Međutim, ušteda, tačnije, tada se desio jedan višak para, tako da kažem, rešene su dugovanja u iznosu od 50 miliona evra. I sada, evo, ja vas pitam, a gde su do sad išli tih 50 miliona evra? Prvo, nije 50, nego svake godine... Pa ministar kaže da. Evo, ja ću reći što je rekao predsednik. 5 milijardi dinara ili 50 miliona evra? U zdravstvu Srbije 15 godina, a kod je to 12-13 godina. Danas ću se složiti sa doktorkom u mnogim stvarima. Ovo što je rekla, pa da ne ponavljam. U zdravstvu Srbije nestane negde oko 400 miliona evra, a ne 50. Oko 400. Ne, 400, o tome ćemo odvojeno. Ovo je 50 nađenih miliona. Nađenih, ali vidite, to je 350 miliona i dalje fali. Fali. Niko ne zna od čega, zato što vi imate sistem koji smo pomenuli 1000 puta. Imate nešto gdje, kažemo, zdravstvo nije dobit. U zdravstvu nema zarade. Zdravstvo omogućava da vi svojoj naciji, populaciji omogućate bolje zdravlje, da imate bolju državu, kao školstvo, zdravstvo, sve to. Ti 400 miliona nestane, a niko ne zna gde. To su one sistemi gde vi radite neke usluge koje niste da radite, a potrošili ste novac. I tu nemate pokriće šta ste uradili. Da li je te neke pare pokrao, da li su nestali, ja to ne znam. Ali ti 400 miliona i dan danas nestaje. I dan danas. Zato što ja vidim kako to ide. Jer ja, nažalost, imam ambiciju da budem ministar i možda ću biti ministar i ja bi mnoge stvari, verujte mi, veoma brzo sredio. Listu čekanja bi sredio za 6 mjeseci. Ne bi bilo ni liste čekanja. Ni za kuk, ni za kataraktu, ni za kardiovaskularna oboljenja. Znam način kako bi to rešio. Zato što vidim u čemu je. Jer ja sam svaki dan na terenu. Ja vidim gdje se taj novac troši. Novac se potroši na ono što mi ne bi trebali da uopšte radimo. A radimo i onda kad neko pita gdje nema ga, gdje ste ga potrošili. Uvijek trošite više što treba. Zato što je sistem tako nametnuo. Da li mi tu čuvamo socijalni mir? Da. Da li mi hoćemo da pomognemo svima? Da. Da li mi imamo sistem zdravstva kad nemate nijednu varijantu da dobijete zdravstvo, naveče u 20 časova kaže da vam je loše, odete u urgentni centar, odete u Tiršovu sa detetom, odete u Isusa majko je dežuran, odete na VMA i to veće sve završite. Ne treba vam nikakav papir, čak ni lična karta, jer vi ste hitan slučaj, vama je pozvalo. Vi čekate 20 časova. Takvih imate na izvoz. Druga stvar, zašto je prevencija bitna? Jer ja tvrdim da primar može da odradi 90% poslova pred sekundar, tercijar. Ajmo da uključimo gledalce. Dakle, sa 400 miliona opet smo došli do toga da vam dugujemo još. Imamo nekoga na vezi. Dobar dan. Halo. Da li me čujete? Čujemo vas. Izvolite, u programu ste. Ja vas pozdravljam. Pozdravljam ovakve teme na vašoj televiziji i poseban pozdrav doktoru Stojanoviću. Ne znam sad da li me dobro čujete. Odlično vas čujem. Ovako, što se tiče tvrdnje sad u ovoj emisiji, da ne mogu da se zakažu specijalistički pregledi.
Ja odgovorno tvrdim, mogu da dam ime i prezime, da u Domu zdravlja Palilula to nije slučaj. I molim vas, kada tako nešto kažete da ne može, onda recite i gde to ne može. Hoćete da nabrajemo po celoj Srbiji, pošto mi se ne bavimo samo Beogradom. Vi stvarno mislite da je moguće? Onda nabrojite po celoj Srbiji i jasno naznačite. Dom zdravlja taj i taj, direktor taj i taj, i doktor taj i taj. Nemojte da govorite uopšteno. Evo, reći ću vam, dom zdravlja Palilula, mesec i po dana se... Evo, mesec i po dana se čeka za reumatologa. Nije istina. Uključit ćemo i tog gledalca. Mesec i po dana se čeka reumatolog. Nije lako uključiti gledalca, da govorite uključiti. Ja odgovorno tvrdim, za vreme korone, doktor Stojanović je ta ordinacija gde su primali pacijente radila je kao švajcarski sat. A vidite, moja sestra je tada čekala preko dva sata ispred doma zdravlja. Moja rođena sestra je duže od dva sata. Na šta mi je Stojanović rekao, pošto me nisi zvala? Dakle, trebalo sam da... Slušajte, ja vaše emisije pratim i to što doktor Stojanović kaže zašto vas nisam zvala, zato što ima posebne simpatije prema vama, pa eto, ajde, pošto vas svi volimo, da vam učini da ne morate da čekate, da ne morate da izostanete iz vaše emisije. Pa ne želim, ne želim tako. Ako vam kažem, za vreme... Ja ovo rave emisije radim zbog vas, ne. Znate što, ja neću s vama da se nadmećem. Da li ste prolazili pored tih ordinacija, odnosno ulice gde su ljudi čekali, pa koliko je bilo pacijenata da su morali da čekaju? Da. Jel hoćete sa mnom da se nadmećete možda? Ajde da se nadmećemo nas dve, pošto ja radim svaki dan sa pacijentom. Ne, ja vama neću da se nadmećem. Ne, ajde da vidimo, pošto dušno branite doktora Stojanovića. Vi radite privatno, a ne radite u državnoj službi. Ja ću vam reći da svi pacijenti koji... Ja lično ne mogu da dođem do državne službe. Ja lično ne mogu da zakažem pregled. Redovnim putem ne mogu da zakažem. Jel mogu da odgovorim ja? Magnetnu rezonancu sam morala da uradim kičmenog stuba i sve privatno, i kuka koji me boli, sve privatno. Pa da vam kažem nešto, pošto vi radite privatno, imate privatnu praksu, mislim, šta vam je problem da odete kod kolege da radite, da uradite magnetnu rezonancu? Zato što plaća državna. Zato što plaćam. Zato što 40 godina dajemo pare za ovo. Zašto dajemo pare za osiguranje? Dužni su nam pare. Kod vas kad dođemo do doktorka, gospođo doktorka, platimo ili to dobijemo kod vas za badava? Niste mi razumeli, gospođo. Svake godine vi, svaki mesec, vi dajete najmanje 15.000 dinara za nešto što vam ne treba. I kada vam zatreba, vi kažete pa idi pa plati. Ja sam dala doktoru Stojanoviću 15.000 dinara ili 25.000. Meni ste dali ništa. Vama. Odakle vama plata? Samo, samo da kažem. Odakle vama plata? Završi... Dakle, plaćeno je. Mi ga plaćamo. Mi mene plaćamo. Da, ja vas plaćam. Ja vas plaćam. E sad ću ja vam da odgovorim poslije retorke. Svakog meseca ja vas plaćam. Je retork još uključena? Je li uključena još? Jesam, uključena sam. Hvala vam puno na podršci, a sada odgovorim ja, molim vas. Molim vas. Ajte, odgovorite. Hvala puno. E ovako, pošto odvoditeljka Ivana o medicini, gledalci, pojma nema. Kad je rekla malo pre ovako, reumatolog, jel vi znate gdje radi reumatolog? Na kom dijelu radne medicine? Primar, ima da pogodite tri puta. Primar, sekundar, tercijar. Gdje je reumatolog? Na sekundar, nije na primaru. E, a gdje ja radim? U primaru? Da. E, vidite, pošto vi ne znam, ja vam osjetam ide. E, vidite, da bi ja vama zakazio reumatologa, mora da oslobodi sekundar. Ja sa sekundarom veze nemam. Ja sam primar. Kad vi dođete u ordinaciju, mjesec i po dana, moj doktor da ukuca, tamo termina nema. Stojanović kriv. Ajte, molim vas, pričate gluposti ovdje. Vi ne znate koja specijalnost u kom sektoru zdravstva. Znači, meni kad sekundar otvori, ja da, moj doktor. Ali, gospođo Jovana, sekundar je zakazao, ne primar. Kod mene, kad god hoćete, evo sad tvrdim čitavoj Srbiji, dovedite kad god hoćete lekara, ko bude čekao više od 7 dana za pregled na primaru doma zdravlja Palule, ja ujutru podnosim ostavku. Znači, vi ne znate tematiku zdravstva, po 1000 puta vam pomaže, evo danas više da vam pomažem neću. Šta ste mi pomagali do sada? Pa pomagao sam vas naučim.
Ja vam moram kupiti jednu knjigu da vi naučite, pošto pravite emisije o zdravstvu. Evo, tu je profesorka. Profesorka jeste, doktorka Valentina. Evo, ja sam ovdje najbolji doktor. Samo sekundu. Još jedna sekunda. Hvala vam puno. Samo sekundu. Znači, naučite gdje koji lekar radi i kako. Dragi gledalci, kad dođete zakonite gastroenterologa, kardiologa, hiruga, vi morate imati sradnju sa sekundarom i tercijarom. Primar otvori, ali ako nema termina, primar ne može da zakaže. Ali molim vas, sada da ja vas naučim da je gledateljka se javila da vas brani bez potrebe. Ma ne treba mene niko da brani. Upravo zato. Ma i mene ne treba niko da brani da vam nešto kaže. Pa tako isto u ovoj emisiji. U jednoj emisiji se javljaju pa čitaju sa papira što treba da vam brani. Ja ću poslati po vas jedan dan auto. Ne treba da šaljete vi. Da obićete moju ustanu. Što? Prijateljski. Ne. Doktorka, doktorka Valentina Asić. Piram sa kim odlazim na ruča, to je moja privatna stvar. Ne biste li izlazim na ruča sa mnom? Ne, ne, ne. Zašto? Ni slučajno. Pa ne, ja vam ne ljubavnu poruku. Mi se ne družimo, doktore. Nemojte to da govorite. Nemojte to. Primar, nismo vas napadali uopšte, mi smo govorile. Ona me napala, kako? Mesec po dana čeka se. Nije tačno. Ko? Govorili o operacijama, govorili o listama čekanja. Doktorka, izvinjavam Subspecijalistički pregledi se ne mogu da zakažu, to je sekundar. I zato mi odlično znamo da je to sekundar. Samo da uključimo. Pa zato da se izgovor. Bespotrebno vas brani. Bespotrebno vas brani. Nemojte vi mene brani. Ja samo hoću da Jovanu naučim šta je zdravstvo i da ona mene optužuje bez veze. Jer pazite, ovo gleda milion ljudi. Gleda ovo Kanada, Amerike. Ljudi mene zove iz Kanada, Amerike. Ja idem ulicom. Čovjek me zove iz Kanada gledao. Kaže, svaka ti čast. 5% me ne voli, ali 95% me voli. Jer ja sam moju ustanovu doveo do savršenstva. Zato mi ne vole. Doktorka, verujte vi meni. Ako ste to uradili, odlično. Verujte vi meni. Odlično za vas, verujem. Razgovaram sa ženom. 15.500 mesečno je minimalno izdvajanje za zdravstveno osiguranje. Da li mi, evo, računajte, znači to je 1.500 evra, a 2.000 je prosek. 2.000 evra godišnje dajemo, puta 10 godina, 20.000 40-60 hiljada evra izdvajamo u toku života, da li mi te pare potrošimo? Pa bilo bi ili dobro, su nam dužni? Da, da, da. Bilo bi dobro da ih ne potrošimo, ali ja svakako, Jovana, moram vas da podržim za temu zdravstva koju stalno pokrećete. Mislim da je to tema koja je zaista goruća za sve naše građane i zbog toga je vaša emisija tako i gledana. E sad, moguće da i mi u ovoj diskusiji tome doprinosimo. Moja uloga je više u smislu nekakve prevencije. Dakle, ja se bavim edukacijom i na predmetu sam koji je dugo smatram preventivnim, mikrobiologija, mada je suštinski, on ima dijagnostički značaj. Naš glavni zadatak bi trebao da bude u stvari da što manje pacijenata ima potrebe za ozbiljnom medicinskom negom, za ozbiljnim medicinskim tretmanima. Pitanje koje ste postavili je više iz sfere farmakoekonomije. Da, ali evo pitam vas kao pacijenta. Da li ja nisam žela. Kada su mi predlagali bolnicu, ja sam odbila. Dakle, ja se sama lečim, ja prilično koristim prirodne metode lečenja. Ali da li ste ovom sistemu više desetina hiljada evra do sada kroz staž? Da. Mislim da će to ostati sistemu i onima koji nažalost imaju teža patološka stanja, ali čini mi se da želim jednu drugu poruku da pošaljem našim gledaocima i vašim gledaocima. Prevencija bi trebala da bude naša ključna karika u lancu. Prevencija i edukacija, jer pitanje je od svih tih pacijenata koji žele da dođu do sekundara, tercijara, da li oni zaista i treba, da li je to i namenjeno njima, da li to može da se reši na nižim nivoima, sigurna sam da može. I u tom nekom smislu edukacija i lekara, ali edukacija i samih pacijenata je vrlo značajna. I ako mogu samo da završim, upravo projekat koji ja vodim i koji sam osmislila Fonda za nauku ima tu ideju da se smanji pritisak na zdravstveni sistem i da što više toga u tom nekom dijagnostičkom smislu pacijent može da uradi sam. Dakle, štedi zdravstveni sistem, štedi svoje vreme, ne mora da odsustvuje sa posla, štedi vreme lekaru i laboratoriji, a dobija podatke koji su ključni za dalja odlučivanja. Dakle, mislim da nam je potrebna jedna ozbiljnija revizija zdravstvenog sistema i zdravstvenih usluga. To je suština. Uključimo gledalaca. Dobar dan. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite program.
Ljiljana Vojović i Čačka na telefonu. Izvolite. Molim vas, prvo bih htela da kažem svoje lično mišljenje. Prvo, država treba da zabrani doktorima koji rade u državnoj praksi da rade privatno. Zašto to mislite? Zato što jednostavno oni u 12 sati napuštaju i ne možete retko naći doktora na svom, u svojoj ordinaciji jer već imaju zakazane termine privatno. Onda morate, znate kako, za takve stvari, za takve razgovore mi moramo da imamo ime, ordinaciju, ustanovu, vreme u kome se desilo da lekar nije tu, kao i dokaz da je u svom radnom vremenu na privatnoj klinici. Dobro. Kada to tražimo od pacijenata ili od gledalaca, odjednom tajac. A svi kažu da su doživjeli to. Dakle, samo nam dajte lekara i kog dana nije bio tu, a bio je na kojoj privatnoj klinici. Pa, recimo, mnogo lekara prvo iz Užičke bolnice. S druge strane, što doktor tvrdi, molim vas, odgovorno tvrdim, ima ordinacija privatna doktora Mladenovića u Požezi i doktora Luna. Znači, snimak pluća sa čitanjem bude 4.000. 500 dinara je čitanje specijaliste. S druge strane, skener je 100 eura. Pričamo privatno. Znači, molim vas, te njegove izjave da je 100 eura snimanje pluća i čitanje, to još nisam naišla, a imala sam kontakt u Beogradu sa bolnicama, sa VMA, sa Čačanskom, sa Užičkom. Znači, ja vam ovo sve što vam kažem odgovorno tvrdim. Znači, 20 godina nisam bila na bolovanju. Za 20 godina imala sam 2 porođaja. Imala sam intervenciju prvi put prošle godine, hirušku, ali vam ujedno kažem da nigde u Srbiji ne možete uraditi. Dobro, recite mi, molim vas, koliko imate staža? Ja sam, Bogu hvala, otišla u penziju. A koliko godina ste radili? 36, a otišla sam sa 63 godine života. Dobro. Znači, 36 godina vi dajete, reći ćemo, 2000 evra ste davali mnogo više godišnje. Jer sam intelektuala i primam takvu platu. 72.000 evra ste vi dali tom sistemu. Da. 72.000 evra ste dali zdravstvu i sada nemate lekara, a još će neko reći, pa da, ali vi ste i potrošili 72.000 evra na zdravstvo. A ja sam sigurna da niste, ni vi, ni bilo ko drugi. Pa to je tema današnje emisije. Naravno da niste. Naravno da niste. O tome i govorim. I odgovorno tvrdim da mi koji se ne lečimo ili nemamo zahteve, pokrivamo zdravstvo tih nesrećnih ljudi koji moraju da radimo. Ma ja to razumem, ali od 72.000 da ste dali i 10 i 20.000 za ljude koji nemaju. Da, opet će vam ostati pare koje niste potrošili. Mene samo zanima gde je taj ostatak i zašto ispada da je privatno osiguranje jeftinije. Hvala vam puno što ste se javili. Ja samo moram da dodam, pošto naravno imamo nameru da govorimo o tome kako je to rešeno u inostranstvu. Gledalac iz Hrvatske kaže, upravo gledam vašu emisiju sa temom o zdravstvu, zove iz Zagreba. Ista situacija je u Hrvatskoj, s tim da mi još plaćamo i dopunsko osiguranje od 15 evra mesečno. Nemoguće je mesecima doći do specijalističkog pregleda, od operacija i godinama. Privatno može odmah i to kod istih lekara i specijalista koji rade u državnim bolnicama. Samo za ilustraciju, operaciju hernije diska. Platio sam pre 2 meseca 6.200 evra. Znači, ostacima socijalističkog zdravstva koji nekom idu na ruku, nije teško zaključiti. Srdečan pozdrav. Pozdrav i vama i hvala vam. I nije dobra vest što bar vama nije bolje. Ja ne znam kome je bolje. Svračunali ste vi bar u Evropskoj uniji da je ogromna razlika između vas, nas, Bosne, Crne Gore i ostalih. Evropskoj uniji još gore 5 puta nego ovdje. Da li je u Evropskoj uniji 5 puta gore nego ovdje? 5 puta gore zato što nije leče Egipćani, Moldavci... Koliko sam čula, leče i Hrvati i Srbi. Veoma retko.
Srbi leče, ali Hrvati idu gdje su bolje plaćeni, a Srbi idu gdje je manje plaćeni. Što je opet Evropska unija. Plaćena je Austrija, veće su plaćene Engleska, a najbolja Amerika plaćena. Vašu informaciju za lekare. Dobro, ali u Ameriku odlaze kanadski lekari. Ne, idu Englezi, jer je bolje plaćeno. Idete ovako, od siromašnih ka bogatiji. Najbogatija je Amerika. A Engleska je tu, ali Nemačka nije više bogata ko ranije. Tu dolaze Egipćani, naši, ali nas i vraćaju. Zato što mora da znate jednu stvar, Ivana. Jovana, kad pravite emisiju o zdravstvu, morate početi da učite šta je zdravstvo kako to ide. Da se informišete. Englezi idu u Ameriku. Jer sam ja bio vani dugo vremena. Znam kako ide. Naši idu, ali naši znaju tamo. Nemačka plata lekara i lekara srpskog nije ista. Kažete je da je ista. Sad sam u šoku. Manje se prima. Manje primaju, jer Nemci će raditi naše poslove. Naše sestre, lekari rade mnogo opasne poslove, teže, Nemci neće. Zato je prisiljen da naš radi tamo i onda poslije 5 godina se vrati u Srbiju i kaže, vidi, ja se vraćam, jer ne mogu da izdržim više tamo. Potvrdite, doktorko, potvrdite slobodno. Šta se dešava na zapadu? Ma reste vi... I u zapadnom zdravstvu. Suština je to da u sistemu organizacije zdravstva je jasno rečeno koje usluge možete dobiti u državnim ustanovama, prema tipu osiguranja koje plaćate, a koje ćete dodatno, ako dodatno plaćate osiguranje, dobijati u privatnim uslovima. Izjednačen je na neki način državni sektor i privatni sektor. I vi imate lekara koji bukvalno privatno radi, ali je vaš odabrani lekar koji pravi trijažu. Ovo što kaže koleginica, da se, Violeta, da se radi o trijaži, odnosno o prevenciji, da se mnogo radi na edukaciji i prevenciji stanovništva. Zato mi imamo stanje u kome imamo kasno postavljanje dijagnoza i, nažalost, zakasnimo i sa lečenjem. Sve što kasno lečite je mnogo skuplje lečiti, naravno, i uvijek je skuplje lečiti nego prevenirati. Mi i dalje govorimo kao papagaji, sve ovo isto, ali se ništa u zdravstvenom sistemu ne menja na bolje, naprotiv, menja se na gore. Pa onda imate u ovakvom jednom sistemu koji na izgled izgleda kao besplatan, a nije. Znači, ovdje se rudimenti komunističkog sistema, socijalističkog, provlače. Politički se još uvijek na tome ubiru poeni. Svaka nova vlast i dalje ubire poene na tome da imate besplatno zdravstvo, a suštinski dolazimo u situaciju ne da nije besplatno, nego da imate strahovite liste čekanja u sekundarnom zdravstvu i da je još uvijek samo besplatno u domovima zdravlja. Napričamo. To je ništa. Dom zdravlja je jedna samopočetna karika. Kod ozbiljnih stanja vi mora da imate dobro organizovanu zdravstvenu službu sekundarnog i tercijalnog tipa, a mi, nažalost, tu imamo ogromne liste čekanja. Što se za sada zna je da u zdravstvu već niz godina nestane godišnje 400 miliona evra. Najmanje. 400 miliona su, toliko su pronašli da fali na godišnjem nivou, pa je napravljena neka ušteda od 50 miliona sa centralizacijom nabavke, ali je to, specijalisti se bune jer centralizovanom nabavkom oni ne biraju koji će srčani zalizak ili koji tip kuka, nego se ide na najjeftiniju varijantu kroz te nabavke i uštedili su 50 miliona nabavkom najjeftinije ponude iz sveta za zdravstvo. Dakle, nisam sigurna da je tih 50 miliona je trebalo da se uštedi, posebno ne na takav način. U ovoj emisiji su često gosti, žale se kardiolozi, žale se ortopedi, žale se na to što im stiže. I onda nas navode da opet plaćamo privatno, iako mi godišnje dajemo, nevjerovatno 2000 evra dajemo za zdravstvo, a ne vrate nam ni 500 evra. Ma kakvih 500 evra? Pitanje je da li 500 evra potrošimo godišnje. Vi ste rekli da imate tu ambiciju da budete ministar. Pa evo da vas pitam, pošto ne znam kako to funkcioniše i šta se očekuje od ministra zdravstva, s aspekta lekara i medicinskog osoblja, nego ću ovako kao građanin da vas pitam gdje je 400 miliona i da li vi imate plan da tih 400 miliona pronađete i zaustavite za mjesec dana? Prvo, ja sam rekao za liste čekanja da zaustavim, a za ovo imam rješenje. Ovo što nestane 400 miliona, to je govorio Vlada Republike Srbije već 10 godina, da nikad nije jasno kad se napravi budžet pa se odvali novac za zdravstvo,
da uvijek fali još 400 miliona. Nema gdje su potrošeni. Ja ne bih rekao da je te pare neko ukrao. Te pare su nestale u ono lečenje koje nije trebalo po meni da se leči. Da budete 400 miliona je lečenje vidite, zdravih ljudi. Vidite, da li ste ga potrošili na zdrave liči ili bolesni, negdje su nestale. Niko nije mogao da stavi džepa da vam izvuče pare. E sad, pomenuli ste centralizovanu nabavku. Pre dvije godine država je odlučila da ide nabavka preko RFZO-a, sve se naručuje, više direktori ne odlučuju, pomenuli ste zalihe, to sve. Tu je određen lobby postoji, da se nalažemo. Kardiolozi uvijek gledaju da nabave što kvalitetnije, ali jednostavno vi morate da znate po procjeni Evrope, svijeta, vi imate jedan procenat dobiti kad nabavite nešto. Legalna procenat za nabavku toga za lekara ili direktora je negdje bila 3 do 5% u svijetu i to je bilo legalno. Kod nas ide do 10%, to se odradi. I onda, ajde, tad su pokušali RFZO preko direktorke fonda da ide sad preko njih sve. I vi više ništa ne nabavljate, imate želju šta ćete nabaviti, oni objave tender, niti vi znate koji dobavac će to daju, oni vam samo pošalju i kažu, evo ti ga, dobio si. To je u primaru, sekretaru tercijaru i to je ti 50 miliona koje je uštedio Siniša Mali, jer on je ministar financija koji daje novac svim ministarstvima, a direktorka RFZO-a je srce sistema koja vam daje pare i raspolaže novcem u zdravstvu. 50 miliona nije puno, nije ni malo. To vam je da napravite jedan dobar par puteva po nekim selima i lokalitom. Zašto puteve? Zašto ne ostanemo u zdravstvu? Evo, umiru na ja ljudi. Kažem šta je ušteda. Ali ta ušteda nije pokazala nešto puno para. Opet, deo nestaje. Slažem se da sa centralizovanom nabavkom ne možete da izaberete povoljne dobavljače i onda se gubi kvalitet. Jel vidite, u ponudi, dovoljno da jedan spusti samo jedan euro, on je prošao, kvalitet kakav je i onda mi posle, kad ubijete taj aparat, normalno, ja sam uvijek za Japance, za Južnokoreance, za Nemce. Pa vi znate šta ste vi sad nama rekli? Šta? Da mi im dajemo pare, dajemo 15.500 od minimalne zarade, dajemo za zdravstvo. Em što od svega što kupimo, 20% odlazi za budžet iz kog se još para vama daje, a da za uzvrat dobijamo loš srčani zalazak, nekvalitetan kuk. Ajde ja vas veštački. Ispravim. Ajde, ja sam rekao, ispravite sebe, može, a ne mene. Može da se desi da u tim nabavkama dobijemo nekvalitetniju uslugu. Pa sa čime se vi igrate? Pa ja ne igram se ja. Ja ne odlučujem o tome. To je kad imate nabavku centralizovanu, jer onaj koji prodaje vama zalihe, veštački kuk, koji vam prodaje te stvari, on ide profit traži. On traži novac da napravi tu. Njega ne interesuje da li će prodati Srbiji, Americi, Zapadu, jer to su svjetske kuće koje to rade, koje to prodaju. Znači, vi u svijetu imate 10 konglomerata ogromni koji prave medicinsku opremu. Sad to preuzimaju Kinezi, zato što je jeftinija proizvodnja, pa Nemac... Dobro, kakve to veze ima sa nama? Zašto smo mi uštedili besmislenih 50 miliona? Ja vam kažem, to je pokušaj države bio, Jovana, da se iskontroliše nabavke. Vidite da nije donio rezultat. Evo, nije donio rezultat. E, sad se sumnja... Da li je, ja nisam rekao da li ću dobiti, možda je ta zalista kvalitetniji, možda nije, možda je loši, to neko odlučio, neko je nabavio. Jer taj treba da vidi šta je nabavio. Neću ja da gledam kakav je zalista, ja nisam kardiolog, nisam kardiolog. Da li je kuk dobar veštački? Pa znaćete po ugradnji, kad gledate da će biti 5, veli jedan dan će da bude to pacijentu. To odlučio onaj koji je nabavio, ne ja. Ja kad dobijem to, ja to ne mogu više da promijenim. Mi smo dobili taj uređaj, tu ploču, taj rendgen, primam šta kao primaru, u sekundaru je dobio to, ona je u terceru, to je to. Da li je ušteda bila velika 50 miliona? Nije, ali nije zadovoljila uslove. Ajmo onda ovako. Sistem u kome može da nestane 300, 400, tako kažem, najmanje 300, 350, 400 miliona godišnje. To je ovo što mi vidimo, to nije bogat sistem. Nikako nije bogat sistem. Dakle, ja bih pomislila da za te pare godišnje, pa samo pozorište da su radili, pa bi bili centar sveta po tom. Evo, ne znam, vi mi ispravite ako grešim. Sa druge strane, ne vidim zašto onda nemamo najsavremeniju opremu da lečimo svu decu za koje plaćamo
preko toga, preko zdravstvenog, preko izdvajanja iz poreskog, mi šaljamo privatno SMS-ove da oni idu negde gde da se leče u inostranstvu. Najstrašnije u svemu ovome što ste sada, o čemu ste sada razgovarali, a evo ja pažljivo slušam, jeste intencija ministra finansija da uštedi pare u zdravstvu. Ja poštujem to da se novac štedi, ali ne na uštrb kvaliteta. Ako govori kolega o lobiju, da gde lekari uzimaju novac, ovde bismo onda mogli da okrenemo samo drugačije, da je taj lobi onda u RFZO-u, pa onda tamo uzimaju te pare. Jer još više para uzimaju, zato što uzimaju još jeftinije, ja onda to nisam rekao za listke jeftinije kukove. Pa sad ću vam reći da kolege ortopedi kukaju na sav glas, da kukovi, neki američki kukovi, nemoju, da me ne drže gledalci sasvim za reč o kom se proizvođaču radi, neću ni reći proizvođača, uošte me to ne zanima. Samo znam da posle 7 godina mora da se zamene, 7 do 8 maksimalno. Zamislite vi intervenciju, prvo operacije kuka i rizik same intervencije, da nakon 7 godina treba da menjate kuk. A mi smo ugrađivali kukove, ljudima ortopedi su ugrađivali, koji su trajali do kraja njihovog života. 40 godina, 30 godina, evo imam pacijente, 30 godina veštački kukovi, ali ugrađeni u ono doba kada se o kvalitetu ugrađenih elemenata titanijumskih u ljudski organizam vodilo računa. Za to mora da bude sve najkvalitetnije. Ja mislim da bi se svako složio. To je ono što sam ja rekla Stojanoviću, nije stvar u tome koliko novca smo odvojili u zdravstvo, nego gde su te pare, gde odlazi taj novac i ko vrši uštede na račun kvaliteta u zdravstvu. Ako želi neko da se dodvori našem ministru finansija, pa nabavi jeftine kukove, ja bih voljela da se njemu ugrađuju ti kukovi, jer znate i njegovoj porodici i njegovoj deci ti zalisci. Jer ako su to nekvalitetni kukovi, a to naša struka kaže, zalisci nekvalitetni, recite mi tog doktora, koji će kardiohirurg operisati pacijenta ako će sutra zalistak početi da pušta i da vraća krv ponovo i da pacijent dolazi u srčanu insuficijenciju i umre zbog toga? Ko će odgovarati za to? Prema tome, u ovakvom sistemu gde niko ne odgovara za ono što radi, a rade se ovakve pogreške, sve će biti na glavačke postavljeno. Zato, ovo što je rekla gledateljka, ja neću pređem preko ovoga što je rekla gledateljka iz Čačka, da doktori zaposleni u državnim bolnicama rade u privatnim ordinacijama u radno vreme kad treba da budu u bolnici. To je tačno. Naročito profesori. Ja to ne sporim, to je tačno. To je tačno i nemojmo da zatvoramo oči pred tim. Ali je to kriv direktor. Te ustanje koje ga je pustio, koji zna da on ide. Pa nije ga pustio i on sam ide. Ali taj direktor zna da njega nema. E to su lobi. To su sistemi. Direktor je odgovoran zašto mu taj doktor da nije bio na posjetu što ranije. On je kriv. Zato što vi liste čekanja kod privatnika nemate, tako? Naravno. Vi imate operaciju kuka, za 2 dana ćete se operisati, dođete u primar, analizu. Koga je operisao? Ja ga nisam operisao. Operisao ga profesor za klinike, je li tako? Ali oni nemaju zaposlene profesore. Nemaju, zato što... U svojim klinikama, to su profesori iz državnih klinika. Privatnu ordinaciju treba da otvorite sa 80% zaposlenih, a 20% konsultanata. Sad je 10% zaposlenih, a 90% konsultanata. Da prevedem, dvojica rade, a 70 dolazi po potrebi. Uzmeju novac, zašto treba u državu? Ne može. Dovedi pravosud da kod nas operiše cenu i onda nema liste čekanja. Ali direktor mora da ministru kaže istinu, da on zna koliko kardiologa danas operiše srce u koje ustaje, koliko ih ima od Subotice do Niša, koliko operiše kataraktu po čitavoj Srbiji, koliko operiše kuk, pa da on zna. Ovako se ne zna. Oni prave veštačku. Ja to ne krijem. Ja sam vi imate Stojanoviću aspiraciju da budete ministar. Imam. Ja bih jako voljela da vi budete moj ministar. Ja se nadam da ću ja da budem. Znate zašto? Zato što ću vas onda držati za sve ovo što ste sada rekli, to mora da primenite. Ja to ako ne bi... A šta se dešava? Ja ako ne budem ministar. Šta se dešava u privatnim ordinacijama? Ja ću sam napustiti.
ali ću da ih sredim. Jer ja znam kako to funkcioniše. Otići će ljudi. Lekari odlaze iz državnog zdravstva. Ma neće nijedan otići. Ali znate kada odlaze? Ma neće otići. Odlaze u privatne ordinacije da rade. Kako neće otići? Naravno, odlaze i u inostranstvo. Prvi se vaše zaposleni žali i na vas. Ma na mene se žali pet budala od 100 zaposlenih. Kad postanu specijalisti, onda odlaze. 0,01. Pet budala ima od 100 zaposlenih. Pet. Pa to je ispod svih svjetskih standarda. Neće doktori napustiti. Samo ako mu date šansu da on to državni, da bude plaćen. Da bude plaćen. E, a on ode za to. Što operacija kuka, znate koliko je privatnika? Da vam ja kažem cenu. 6 do 8 hiljada evra. Tako? Jeste. Jeste. 6 do 8 hiljada evra. Lista čekanja ne postoji. Jeste. A ko operiše? Doktor sa klinike? Jeste. Docent, profesor, vanredni profesor. A zašto operiše privatno? E, pa to ću vam kazati kad bude bila tema samo zašto. Dobro da bi preživeo. Ko da preživi? Pa taj isti lekar. Taj doktor. Pa ti profesori toliko imaju para da vi nemate pojma. Da vam ja kažem. Pa imaju zato što operišu i privatno. Imaju privatno rade para. On uradi. Nemojte me ući za jezik koliko uradi privatno od reca mešina. Molim vas. Ne govorim privatno. Govorim da bez privatnog ti ljudi ovdje ne bi ostali jedan dan. Ja vam kažem. Ja bi to završio za 6 mjeseci. Pa ko živ, ko mrtav, je li to princip? A, pa vi samo o mrtvim pričate. Ajde malo vrimo o živima. Pa nisam ja monstru. Ja sam veoma human čovjek. Ali bi ja sredio situaciju zato što u Srbiji morate reći istinu. Ja da lažem vas neću. Laž ne može kome da prođe. Kome se dopadne? Dopadne. Kome ne? Baš me briga. Doktorka, javila se gledateljka koja živi u Nemačkoj i kaže da je zdravstvo u Nemačkoj na najnižim granama u posljednjih 30 godina. Budite srećni što imate mogućnost da platite privatan pregled. Šta je tu normalno? Zato što u Nemačkoj, Jovana, samo sekundu, da zakažete kod specijaliste pregled, to vam je nemoguća misija. U Norveškoj, primjer, pre 10 dana, da bi zakazao dete kod pedijatra, čeka 6 mjeseci. U Norveškoj, koja je idealna zemlja, jedna od 3 najbogatije zemlje na svetu. Pa zašto onda imaju tako mali broj obolelih od malignih bolesti, od bolesti srca i krvnih sudova, a mi imamo ovakav? Kod mene pacijent ode na EKG, zato što imaju loše zdravstvo, i siđe dole ni stepenište i zapali cigaru. Ja ga pitam, pa dobro, jesi ti sad bio kao kardiologa? Pa kaže, jesam. Pa šta ti je rekao? Pa da ne puši. Ovo vam zapali cigaretu. E, mora se malo, doktorka, promijeniti mentalitet. Evo ovako, dakle, ovo je situacija iz Nemačke i drago mi je što sam uzela da nije kod nas, ali to je ovo o čemu je lekarka pričala, doktorka pričala, to je taj stepen odgovornosti, jer ovo je prepisana priča iz Srbije. Dakle, zdravstvo u Nemačkoj je na najnižim granama u posljednjih 30 godina i kasnije objašnjava, da ne čitam celu poruku, da je njen otac pokušavao preko svog matičnog lekara, pretpostavljam to je izabrani lekar, mjesecima da zakaže pregled kod specijaliste, međutim on nije imao mišljenje i u većini slučajeva nema mišljenje da treba da dobijete uput za specijalistu, a kada odete lično, bez uputa, čekate nekoliko mjeseci. Na kraju, kada su ga primili, tražio je pregled pulmologa, kada su ga primili, već je imao određenu fazu kancera pluća i više od oko 4 litra vode u plućima. I naravno da lekar ni tamo, ni ovde ne snosi nikakvu odgovornost. Ajmo malo o odgovornosti. Ajmo malo, pošto kada se sretamo sa tim lekarima ili po bolnicama ili po hodnicima ovde za vreme reklama, mi čujemo ogroman broj ljudi koji umire zbog liste čekanja i neadekvatne ili zakasnele dijagnostike ili neadekvatne nege. Ajmo malo i o odgovornosti. Pa evo ovako, Stojanović je rekao imamo dobre zakone, ali se ne sprovode. Pa znači onda u čemu je problem? Znači onda nemamo dobar sistem. A ovaj gospodin predstavlja u stvari taj sistem u svom domu zdravlja. Hoće da bude ministar tog sistema? Znači mi moramo prosto da radimo pojedinačno, kako da vam kažem, u tom sistemu, evo on kaže direktor je odgovoran, ali ima još mnogo drugih koji su odgovorni, dakle imamo inspekcije, ja sam stekla utisak da oni čak i kada bi hteli da rade svoj posao, oni ne smeju da rade. Znate, to je ono poražavajuće. Zašto? Ne razumem.
ne smeju da rade. Izvinjavam se, zato što jednostavno su pod pritiskom, pod političkim su pritiscima za elementarne stvari koje su potpuno jasne. Vi znate kako smo mi kao lekari i roditelji za nauku i etiku prošli jedan potpuno paradoksalnu torturu za ono o čemu smo govorili, ali to je bila potpuna istina. Dakle, govorili smo ono što je zasnovano na etici, na Hipokratovoj zakletvi, na znanju koje smo učili. I mi smo zbog toga bili progonjeni. A čak su nas upravo proganjali neki inspektori Ministarstva zdravlja bez ikakvog dokaza. Sva sreća, naravno, to je Lekarska komora sve proglasila ništavnim, jer ni za što nisu imali elementarni dokaz. Sa druge strane, evo, pokušavamo nešto u okviru Ministarstva prosvete da postignemo opet nekakve ciljeve kada je u pitanju edukacija lekara. Za mene je to poražavajuće. Znate, mi imamo edukaciju lekara koja se sad zasniva na nekakvim testovima, provera znanja na testovima, pa će se specijalistički ispiti sada polagati kroz testove. A pri čemu sve to? Prvo, mi tako nismo edukovani, drugo, ne postoji standardizacija tih ispita, odnosno pitanja. I čini mi se da opet napravimo još jednu paralelu između zakonodavstva i onoga ko kontroliše to. Dakle, tu imamo jednu ogromnu disproporciju i tu je svakako odgovorna vladajuća većina. Dakle, u njihovim rukama se nalazi čitav naš sistem, pa i u njihovim rukama se nalaze naše životi. Doktorka, uključit ćemo gledalaca, ali da postoji sistem u kom je bilo bolje, mi bi se na njega pozvali. Dakle, moramo da nudimo, da vidimo rešenja, a nije postojao. Znači, nije nekada bilo mnogo bolje, ne računajući Tita, kada smo zaista imali i VMA, i negu, i domove zdravlja po zaseocima, pa ambulante VMA, po vrhovima, samo planina. Ja drugačiji sam. Dobro, ne, pa ja, on je samo šta, jedan šta od nabranja. Govorim da je od vremena Tita, to je bio jedini period kada smo zaista svi imali ista prava i neki sistem koji se zaista nas je štitio. Da uključimo gledalaca. Dobar dan. Halo. Halo, dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ali nas čujete? Ja sam Vasilije Svetković, zajavljam se iz bolnice Gornji Milanovac. Odakle se javljate? Gornji Milanovac, opšta bolnica. Dobro, dobro, izvolite. Imam trenutno 44 godine staža, nemam platu, a moj direktor troši na tužbe milione dinara. Mi pričamo danas o zdravstvu, nisam sigurna koliko to ima veze sa gostima. Ima veze, troši naše državne pare, njega ništa ne košta, a daje advokatima za tužbe koje gubi. A vi govorite o direktoru Doma zdravlja u Gornjem Milanovcu? Ne, ne Doma zdravlja, nego opšte bolnice. Opšte bolnice, dobro, dobro. Ja imam 44 godine staža, ne mogu da idem u penziju zbog njega, jer po tebe ja idem. Vratio sam se na posao sutki 2019. Od tada nema ni platu, idem svaki dan na posao. Ne razumem, gde radite, čime se bavite? A šta radite? Šta radite u bolnici? Ja sam u bolnici referent protiv požarne zaštite. Inače, a kako je moguće da ne primate platu? Zato što to je samovolja direktora. Pa nisam sigurna da je to moguće. Nemojte mi zameriti. To se zove u pravnoj praksi prazno to. Samovolje jeste. Nemoguće da ne... Koliko dugo ne primate platu? Od 2016. godine sve sam ih sudski dobio. Dakle, vi vaše plate dobijate samo sudski, nije... Ne, nisam još... Samo sam 4 plate od 2016. dobio. A zašto onda idete na posao ako vas niko ne plaće? Pa ja moram sudski da bi ispunio uslove za penziju. Kad me budu uplatili, onda ću tek moći da idem u penziju. A po kom ugovoru? Kako ste vi angažovani? Kakav ugovor imate s bolnicom? Ja imam ugovor, radim u toj istoj bolnici 44 godine. I dobio sam otkaz 2016. Dobro, a i posle tog otkaza kakav ste ugovor dobili? Nisam nikako. 2019. me je sud vratio na posao. Vratio ga je sud, ali nije predstavio pravosnažno, zato ga ne isplaćuju. Ti su žalio se direktor, vjerovatno. Sve su mi pravosnažno. Advokatima trenutno, taj moj direktor duguje po 10.000 evra, 15 tužbi ima. Ja vas razumem za te tužbe. Ja samo jednu stvar ne mogu da razumem. Ako vi
Ne znam, vi i dalje idete na posao, ali tako? Da, ja moram zbog suda. Dobro, ali kakav ugovor sada imate da je važeći? Po kom ugovoru sada? Nikakav ugovor. Pa zašto idete kad nemate ugovor? To je kao da ja odem na vaš posao. Nemam ugovor, ali dolazim tu. Pa ima presudu da je vraćen na posao. Ja imam stari ugovor koji je priznat 2019. godine. A tu ide sporo. A zašto se direktor namračio baš na vas? Nije na mene, nego bivši direktor je dao nama 32 otkaz. Neregularno, ja sam onkološki bolesnik. Doktor Tomislav Ranđelović me je operisao na Bežanijskoj kosi 2016. godine. Izvadio me želudac i jednjak. A 2019. sam se šlogirao. Tako da sam se oporavio i ja idem na posao da bi sudu dokazao da idem na posao da bi imao sudsku odluku. Strašno. Ne znam kako da vam pomognem. Pa to je ta samovolja zaista i nefunkcionisanje inspekcija i raznih državnih organa. To je evidentno bilo sad. Jel mogu ja da krenemo čemu se ovdje radi? Znači gledao sud je tu. Ovdje je problem sud. Ovdje je problem sud. Bivši direktor je njima dao otkaz, ne znam ko radi, njima 32. Oni su tužili ustanovu. Kad tužite ustanovu, vi ne idete na posao dok ne budete presudu. Oni su dobili presudu, vratio ih je sud, ali dom zdravlja ili bolnica se žalila i sad je stav pravosuđa koji traje godinama, 10 godina. Onog momenta kad presuda bude pravosnažna, a uvijek sud ide u korist zaposlenog, oni će njemu sve da isplate retroaktivno, bit će blokiran račun bolnice i onda će mora država da isplati to tima svima za ostatke. Sad je problem advokata i suda. Oni su se žalili na apelaciju ili na Vrhovni sud, to ide jako sporo, jer jedan proces u Srbiji vam traje od 6 do 10 godina. Normalan. Znači, on čovjek će dobiti to, on ima zaposlenje stalno, dolazi na posao zbog staža penzije, da ispuni tu, a dobit će jednog dana sve to retroaktivno. Kada čovjek je bolestan, ima karcinom, ovaj bolesnik, ima malignu bolest. Pa dobro, sad ja ne ulazim šta je pošto. Druga država će platiti troškove sudske. Ja sam objasnio o čemu se radi ovdje. To ćemo svi mi platiti. To tuženje i to sve mi plaćamo. Da. Sljedeći problem je održavanje aparata. Koliko puta se desilo, ja mislim, svakome da je imao zakazan pregled i na dan pregled da ne radi bilo koji, da li je rengen, da li je magnetna i tako dalje. Kažu da postoji plan da se taj novac za održavanje aparata prebaci na Ministarstvo zdravlja, tako da ono direktno ugovara održavanje i servis aparata i opreme. Dakle, za svaki kvar vi treba da se konsultujete sa ministarstvom. Ne, ovako je da... Ne znam. Ajde, vi ćete samo da završim pa ćete objasniti. Kako se ne bi dogodilo da pacijent čeka po mjeseci više dana da se neki skener popravi, već da se sve završi u roku od nekoliko dana, a pacijent dobije uslugu na vrijeme. A onda ću vam reći i da među porukama imamo upravo to da zbog nedostatka jedne sonde, evo, našla sam, dakle, gospođa koja ima kamenu bubregu 8,5 cm, ne može da zakaže operaciju. Problem je taj što operacija ne može da se uradi u državnoj ustanovi iz tehničkih razloga, nemaju sondu i neće stići u skorije vrijeme. U privatnoj praksi može da uradi, ali košta 550.000 dinara. Gospođa radi 33 godine, što znači da je isto 70 i nešto hiljada evra već dala tom zdravstvu. I da je u velikom problemu, da trpi strašne bolove koji su praćeni čestim infekcijama i tako dalje. Mi smo prije mogli, kao direktor, da pozovemo servisera bilo kog uređaja, Siemens, Reklema, i da dođe da popravi. Sada se promenulo. Sad smo uveli, nisam ja opet uveo to. Vi meni, da sam ja. Ja opet nisam ja to uveo, nego ja znam kod direktora čemu se radi. Jer sam tu na terenu. Nešto kad vam se pokvari, direktor je obavezi da obavesti Ministarstvo zdravlja da oni to završe. Neki direktor reaguje odmah, neki sačeka mjesec, dva dana. Ja odmah reagujem. Kada će biti popravljeno, ne zavisi od mene. Zato što serviser zavisi koliko je kvar, ne može da vam da novi aparat i onda, nažalost, trpe pacijenti da se otkazuju. Otkazuju se. To se najverovatnije radi o sondi ginekološkoj, pretpostavljam, spomenite sondu. Ja imam sad, na primjer, ako mi se nešto pokvari, nikad ne znam kad će to biti završeno, jer zavisi od servisera da li ima taj deo. Niko od servisera nema rezervne delove, nego čeka da poruči iz te zemlje, pa dok to dođe, pa taj serviser treba da se najavi, da on to odradi, napravi, pa to. Dobro, kako bi to rešili?
Evo ima rešenja, znači tu mora da postoji atest za svaki aparat i mora da postoji redovno servisiranje svih aparata. To se kod nas, nažalost, ne radi. Znači takozvano baždarenje. Ja to gledam iz laboratorijskog ugla. Dakle, mi da bismo izdali jedan rezultat, mi moramo imati za svaki aparat da je on proveren i da je dokazano ispravan i ta kontrola mora biti redovna. Znači, postoje protokoli na koje vrijeme. Hajde, dobro, vi opet, doktorka, vi iz aparata imate prevenciju. Svaka čast. Naravno, tako se radi. Kako da vam kažem, Jovana, Edo Stojanović želi da bude ministar. Znate šta je problem kod profesorke? Profesorka se bavi mikrobiologijom. Evo imamo dva ministra u studiju. Algoritam je uvek identičan. Ja sam isto bila u Švedskoj, usavršavala sam u Sloveniji. Ne kažem ja gdje ste vi bili, ali profesorka, vi ste mikrobiologija. Ajmo da uključimo gledalca. Uvek je logika dobrog rada ista i logika lošeg rada ista. Ajmo da uključimo gledalca. Jel ja branim ove škole nepraviti? Ja više napada. Dobar dan, izvolite. Dobar dan. Dobar dan, izvolite, u programu ste. Ja iz Beograda imam pitanje za doktora Stojanovića. Ja sam pacijent na Pavlu i bio sam 21.7. kod kardiologa i trebali su da mi da po srca, da me pozovu. I do sad nema ništa. Koji datum ste bili? Molim. Kad ste bili u domu zdravlja da vam zakažu? Koji datum? Nisam čuo dobro. 21.7.2002. 2002. Pa ja tad nisam bio. 22. je valjda. 22. Kod koje ste doktorke zakazivali? Znate ime? Znam, kako ne. Kako zove? Samo da li je dobro, baš javno. Recite vi slobodno, neće biti ništa. Slobodno recite. Nemojte da kažete na grbusile, žene. Ne, slobodno. Nemojte da kažete, žao mi žene. Pa resti slobodno. Žao mi žene. Pa neće biti nikakav problem. Pa kako neće? Pa vi ste tuženi za mobbing toliko puta. Ja tužen za mobbing sa pet budala. Pa resti vi, gospodine, kako se nas zove? Gordan Antonijević Preradović. Najbolji internista na Paloli. Sutra, gospodine, u 10 sati dođite kod mene da rešimo taj problem. Ajde. Odlično. I 2000 za gospodinu. Sutra u 10 do 12, svaki dan od 10 do 12, kabine je dr. Stojanović, 4. sprat, dođite, dr. Antonijević je najbolji internista na Paloli. Žena sa... Ništa nisam rekao da je loš. Ajde da sutra rešimo problem. Slušajte, nisam ja rekao da je loš. Verovatno neko u službi je to trebao da zakaže, pa nije. E, zato da bi to rešili... Bilo koji dan, od 10 do 12 primam svakoga, pa i vas, popit ćemo kafu i rećemo to za 2 minuta. Pozdrav. Evo, doktorka je mogla i na ručak, vi samo na kafu. Dobro. Pa na ručak vodim koga ja hoću. Rešeno vam je to, rešeno vam je to. Rešeno, vidimo se. Što ste se javili i isplati se. Ovako, sad stižu, dakle, javlja se i žena iz Irske, čuli smo, ima nekoliko država iz kojih se javljaju, izgleda sistem nigde nije bolje. Ona kaže da radi u Irskoj i u zdravstvu. I da je lista čekanja 6 mjeseci, da se cenkaju do godinu dana za pregled, recimo ginekologa, da je naše srpsko zdravstvo daleko ispred irskog i tako dalje. Ima li neko na koga možemo da se ugledamo? Ma ne, to nije tačno. A da nije Luksemburg? Ma ne, to nije tačno, zaista. To su sporadični slučajevi na osnovu kojih ne možete izvesti zaključak. Zato što ja vam sada mogu navesti najmanje 10 slučajeva u Nemačkoj, situacije u kojima je mojim pacijentima operisana, recimo, karotide, evo, prijateljima, majka koja je sama gore, sama je u Nemačkoj, imao samo privremeni boravak, to je 100% začepljenje bilo, operisano obostrano karotidne arterije, to je ozbiljna intervencija, urađena je od jedne od najboljih klinika u Nemačkoj, žena je prebačena iz bolnice u koju se javila na redovan pregled, to je primetio njen lekar izabrani i poslao je dalje. Tamo su u bolnici konstatovali da oni takvu intervenciju ne mogu uraditi. Konstatovali su začepljenje, poslali je na kliniku. Na klinici je obezbeđen prevodilac, sve, i to sve na osnovu njenog zdravstvenog osiguranja, koje tamo redovno normalno plaća i radi.
Zato nemojmo da govorimo o nemačkom zdravstvu, irskom zdravstvu, skandinavskom zdravstvu u kome rade moji prijatelji, lekari i znaju kako rade i sa koliko rasterećenja rade, bez pritiska političara, bez pritiska ministra, bez pritiska bilo koga, bez toga da su pokvareni aparati. Ne može da bude pokvaren aparat. Aparat mora da se redovno servisira, aparat je uvek ispravan. Ako nije ispravan, on uvek ima zamenu, ima još jedan aparat. Rezolucije dobre, savršeno dobre, skeneri dobri, magnetne rezonance dobre. Šta se kod nas dešavalo? Pa molim vas da ne pričamo o tome. Tu je bio prisutan čovek koji ima privatnu magnetnu rezonancu, privatnu kliniku, privatni skener, a direktor je radiologije u našem kliničkom centru, je li tako? Nije. Prema tome, dajte, nemojmo da pričamo savjet, o stvarima. Savetnik, je li tako? Nije direktor. A sad nije direktor. Ne, nikad, a šta je bio, do kada je bio direktor? Nije, ja znam o kom, nikada nije bio. A do kada je bio direktor? Bio je savjetnik kod Mirka Ristića, znamo o kome pričate. Dobro. Nikad nije bio zaposlen. Bio je savjetnik kod doba Mirka Ristića. Sad, da li je, ne znam. Ali je bio kod Mirka Ristića. Kancelarija mu bila preko puta, onda sedio. Šta je radio, ne znam. Šta je radio, niko ne zna, ali je bio u državnom zdravstvu i odjednom ima privatnu kliniku. Jesam ja bio. Koji lekar može? Jel ja imam privatnu rezonancu? Nemam. Zato mi kažem, to se kod nas dešava. Znači, aparat ne radi. Skener ne radi u kliničkom centru, ali zato radi kod mene u mojoj ordinaciji. Dobro. Magnetna rezonanca je pokvarena u kliničkom centru, ali zato radi kod mene u mojoj ordinaciji. A znate, nemojte, koji doktor može da ima skener i magnetnu rezonancu? Od koje plate? Ja sam sa tim doktorom. Od koje plate? Zbog toga bio u sukobu 5 godina. Evo, meni to nema ne veruje. Verujte vi mene. Svaki glavni odbor smo ja i on imali sukob, babo toga. To je bilo, da vam sad kažem, od 2012. do 2017. I koji je rezultat vašeg sukoba? Pobedio sam. Šta ste uradili? Pobedio sam. Da, pobedili ste. A on je predsjednik lekarske komore. Šta znači pobedio sam? Pa, reću vam da sam pobedio, da nije više tako. Nije više tako. A ja sam imao sukob dotrka 5 godina. Znate šta? Evo, vi meni ne verujete. Ja verujem vama da ste imali sukob sa takvim čovekom. Ja sam se prvi suprotstavio. Zašto kod nas dolazi do toga da se niko ne suprotstavlja? 5 godina je bio sukob. Evo, vi ste se suprotstavili. Svaka čast. I pobedio sam. Svaka čast ako ste to pobedili. Kako sam pobedio, ja znam. Ali je bio sukob svaki dan. Jer sam ja to ne moram odmah rekao u lice. U lice sam mu rekao. Kod nas je pritisak ogroman na lekare. Ja nemam problem da se sukobi bilo s kim. Ma bilo s kim. Jer ja znam ko sam i šta sam. Kome ne odgovara, ponavljam 100 put. Ali sam pobedio, to je. I znamo kome pričam. Dobro, ako treba da vam čestitamo, pa da nastavimo za ovo. Ne treba vi meni, ma vi meni ljudi ne trebate da čestite. Znate što ja najviše volim? Kad me neko pita. Mir, tišinu, da budem sam sa sobom. U svom životu. A sa svima se suprotstavio. To znaju mnogi ljudi. Kako onda želite budete ministar zdravlja? Tu nema mira i tišine. Ne. Vi ćete 24 sata biti pripravni. Da se može sreti. 25. Vama treba mnogo snage, mnogo vremena da to uradite. Nemoguće energije. A zato vam kažem, ne možete biti u miru i tišini. Zdravstvo nije u miru i tišini. U velikom je problem. Za kraj diskusije. Ona u temu. Kad sam ja kod Engleza bio šef 15 godina. Kod Engleza koji su, znate su Engleze? Kad su me pitali, gospodine, vi to zaslužujete. Sve sam rekao. Stojanoviću, niste bili šef u Engleskoj sigurno, nego ste bili u afričkim zemljama možda. Za engleske misije, tamo gde ste, gde su propagirali, zarazili sidom, plasirali virus. Predstavlja sam Ujedinjeno Kraljevstvo. Da, pa dobro, predstavljali ste dobro u pokorenoj poraj. Znači, to nije nešto čime treba da se hvala. Pilot NATO 99. Ja samo kažem, kod Engleza kad predstavljate kraljicu i njihov kingdom. Znamo, videli smo pilote 99. Koje? Predstavili su ih kako treba. Evo kaže, pa oni su predstavljali Englesku. Pa to vam znači predstavljati Englesku. Dakle, to ne znači ovako. To je važno. Kaže žena, kaže žena. Ne, dobio je poene, izvinio se Jovana, na ovo što se borio protiv ovog šićarija u državnom zastupu. I pobedio sam. 3 poena za gospođu. Pobedio sam. Ova pobeda je on glavni u lekarskoj komori Srbije. Razumete? Jel on glavni u lekarskoj? Onda odlučiva u lekarskoj komori o svemu. Ja ne odlučujem, ja odlučujem samo o svom... Blago nama, pa mora politički negde da bude... Ja zastupam interese države Srbije, a ko šta je zato, mene baš... Ja nemam ni privatnu ordinaciju, ne radim privatno, radim samo posao za državu. I tu sam se pokazao najbolji. To oni znaju. E, zato ja njima smetam. Zato što je kod mene idealno.
Ko? A kod je nije? Pa kako on... ćete ako im smetate da budete ministar? E, pa da ja naučim moći. Pamet. Dobro. Kaže žena. Naučim ja to. Jel ovdje treba čvrsta... Ali sada, koleginice, imamo za reč ga. Sada držimo i za ovo što je rekao. Jel vi mislite da to neću raditi? Sada evo, da vidimo kako vidjet ćete uraditi. Vidjet ćete, živi bili. Samo ako budem. Dobro, dobro. Ajmo ovako. Žena kaže da ne razume, i ovo imam obavezu da pročitam, zašto i kako ko namjerno daje pogrešne i lažne informacije o zdravstvu u Nemačkoj. Ne može da nas dobije telefonom, nažalost. A muško je u pitanju. Imao bih mnogo da vam kažem i o našem zdravstvu i o Nemačkom. Njegovom zetu u Nemačkoj je doktor opšte prakse samo posumljao na infarkt i alarmirao hitnu. Došla je hitna pomoć i helikopter za svaki slučaj, a ćerka se pre neki dan operisala i koštalo je 0 evra. Tako. On je od maja prošle godine bio kod interniste i napisala je šta sve treba da ispita kod specijaliste. Evo, prošla godina i još nisam sve uspeo da završim. Inače, moja doktorka opšte prakse je u Borči. Ali kako mi je jednom kazala za lekove koje pijem godinama i piću dok sam živ, njoj je važnije njeni pečat nego moj lek. Normalno, kupio sam lek tek kada sam dobrodošao do penzije. To je naše zdravstvo o kom gospoda priča. To je ono o čemu ja govorim. Znači, ne znam kome je u interesu zaista da predstavlja da je naše zdravstvo bolje od zdravstva u okruženju, odnosno Nemačke ili skandinavskih zemalja. Molim vas, sramotno je porediti. I to je moj odgovor na sve ovo. Bila sam i tamo i ovde i mogla sam da vidim sve. Naravno, i nisam laik, nego sam lekar. Prema tome, jasno mi je sve. Organizacija ovog zdravstva ovdje kako funkcioniše. Da li se sada borimo da spasimo pare, da uštedimo pare na račun toga što ćemo lečiti nekvalitetnije, to je nešto drugo. Ne verujem da je to interes, mislim da je to samo jedna ušteda koja je bila besmislena, ali otvorila druga vrata. I evo kao uvod u ovaj deo ću citirati i gledaoci koji kažu: dakle, plaćamo i plaćamo i plaćamo i plaćamo to zdravstveno i onda kada vam zatreba, moraš da imaš, ako nemaš pare, ne možeš da se lečiš jer moraš da ideš privatno. I još jedna poruka, ja ne znam zašto danas ovoliko poruka iz inostranstva, i iz Slovenije se javljaju gledalci i kažu da Srbija ima dobro zdravstvo, samo treba da imate puno para. Dakle, ako nemate para, zdravlja nema, a i ako nemate para, i ako živite sa minimalcem, morate mesečno da date 15.500 dinara i to radi poslodavac umjesto vas, da znate da 15.500 dinara mesečno od vašeg rada ide lekarima, zdravstvenim radnicima, opremi, održavanju bolnice itd. Kažu da u Sloveniji ne pomažu ni pare, da nema lekara i da ono malo lekara koji rade u Sloveniji su uglavnom Srbi. Žena je pre pola godine operisala kataraktu kod vas u Beogradu, sve je sredila za nedelju dana, super zadovoljna, platila je samo 1.000 evra. U Sloveniji je to duplo skuplja i mora da se čeka. Dakle, samo 1.000 evra, možda je tu poenta, dakle, ali definitivno zaključak većine ovih emisija, ako nemaš para, nema šta da tražiš kod lekara. I sada ja vas pitam, da li postoji šansa da prestanemo da dajemo 15.500 mesečno, dajte ljudima u ruke. Ili dajte u neki drugi fond, ili napravite neku vrstu štednje, pošto od toga se zdravstvo ne finansira jer uzima sve te pare, nestane im 400 miliona evra godišnje i plus se izdvaja iz budžeta da im se doda još para. Dakle, rupa ne bez dna, a lekari s malim platama i žalimo se i tražimo veće plate i za njih i za zdravstvene radnike. Doktorka. Pa, gledate u mene, da, pa čini mi se da ne može. Dakle, to odvajanje za zdravstveni sistem je jedna tradicija. Govorili ste o tom socijalističkom uređenju gde se također odvajalo, a bilo je dobro zdravstvo. Dakle, ajmo sada da malo razmislimo, a šta je to onda sada drugačije? Pa drugačija je kontrola. Dakle, nema kontrole. Pa nije ni tada bilo baš mnogo kontrole. Drugačije je bilo, ne bih rekla. Jeste bilo drugačije. Bilo je vrlo, vrlo kompetentnih osoba na svim nivoima, svako je radio svoj posao, 90% ljudi je radilo posao profesionalno i nikome nije padalo na pamet da ode sa radnog mesta. Pa nije postojao privatan sektor. Na neko drugo mesto. To tada nije bilo. Ja sam ipak spoj tog vremena i ovog. Bila sam doduše mlada tada, ali znam kako je bilo. Čini mi se da moramo raditi na boljoj organizaciji, na boljem sistemu. Dakle, moraju profesionalci biti na svim pozicijama. Vi imate jednog lekara.
Ako njemu medicinska sestra nije dobro pripremila aparaturu, ili ako on ima loš aparat, ili ako ta gospođa nije zakazala gospodinu termin, onda taj lekar, eto, on izgovorio ime te doktorke, što mislim da uopšte nije u redu, znate, jer je negde popustio administrativni sistem. Da bi jedan lekar uspešno radio svoj posao, da bi bio opušten, on mora imati sve karike u tom lancu, moraju biti dobro da funkcionišu. Ako jedna karika ne funkcioniše dobro, onda vi imate da čitav sistem pada. A da bi te karike bile dobro umrežene, dobro funkcionisane, mora da postoji dobra organizacija. I tu naravno su važni ti lekari, menadžeri, direktori. Ne znam koliko je pametno da to uopšte i budu lekari. Dakle, tu treba da budu vrhunski menadžeri koji će pokazati poštovanje i dobru platu i prema onoj čistačici, i prema laborantu, i prema vrstnom stručnjaku. Dakle, ajmo svi onda, su deo ajmo, sistema. Da, ajmo onda ovako. Dakle, mi znamo i imamo ovde česte goste, lekare, ljude koji dolaze sa Instituta za majku i dete, oprostite, izvinite, iz Narodnog fronta, i mi znamo da je ta prenatalna dijagnostika 700 evra je test koji se sve češće traži. Dakle, preko 1000 evra je, kada, pošto se radi najčešće u inostranstvu, i svaki lekar koji traži to trudnici prvo pocrveni. Onaj koji ima i ole stida. Zašto ne postoji u Narodnom frontu ili bilo gde prenatalna dijagnostika, ta koja se radi iz krvi, i oni rade tu dijagnostiku, ali vrlo invazivno, ubodom u stomak koji nosi sa sobom razne rizike, radi se iz prsta, postoji, ali ne o trošku fonda. Čovek kaže da je u Boru stigao nov skener prošle godine u septembru i da još nije osposobljen za rad jer nisu poslata sva dokumenta koje bi odobrili skener da bi počeo da radi. Pacijenti i dalje idu u Niš, idu u Beograd i niko ništa još nije preduzeo da bi se to sredilo. Svi plaćamo zdravstveno. Da li je moguće da i tu, čak i birokratija, kada se jer taj skener jeste kupljen od naših para, mi smo ga kupili, i pozdravljam vas sve u studiju. Da, pa da kažem za tu prenatalnu dijagnostiku, dakle, jedan vrsni kliničar, on će vrlo dobro proceniti da li je ona potrebna ili ne. Dakle, nije ta prenatalna dijagnostika uvek potrebna, ali nekada ona... Ali ako ona... se radi iz krvi, a što da ne? Ali ona... Ne možemo tako, Jovana. Znači, onda kažete, aha, gde je naš novac? Znači, mora racionalizacija u zdravstvu da postoji. Ako nešto ne treba da se radi, pa ne treba da se radi. Ogromni su propusti, ali ajmo posebno... Ako je potrebno bilo uraditi, a nije se uradilo, pa se rodi dete sa anomalijama... Pa zato vam i kažem, preveliki su, i to se sve češće. Ne da su anomalije, nego su upadljive, vidljive anomalije, istraumirane žene, i dakle nije postojala adekvatna dijagnostika, i zato je možda bezbednije da se uradi ovo. Evo, vi ste ministar, vi kažete da će nestati čak i liste čekanja. Pa kako? Kako će nestati liste čekanja? Što će ovo skenera? Plan vlade i ministarke je da svaki bolnica u Srbiji ima skener, do sad nije bio slučaj, dobio je Bor, zašto kasnije kriv je direktor, jer papirologiju treba da on napravi, znači bio je inertan. Njegova odgovornost je nije nič njegov direktor, toliko što i nije to završio. Jer plan zdravstva Srbije je da, baš zbog tih lista čekanja, napravi se jednom za sva vremena da od bolnica u Boru, da bolnica u Valjevu, u Šapcu, bude ravnopravna sa bolnicom u Beogradu. Po čemu? To je, pa po opremi i po kadru. Ako nije zna da nauči, jer što sam ja rekao, kako bi ukinuo liste čekanja? Evo katarakt. Rekli ste malo prije, to je moja struka, platio 1000 evra, koliko ja znam, najjeftinije je na VMR-a se plati oko 500 evra po oku. Jeste. Kod privatnika, neću da reklamira, između 800 i 1000 po oku, u državnoj kad dođete je besplatno, tu su sad malo, da kažemo, skinuta lista čekanja, najnovija lista čekanja, od juče sam to video, je 6 meseci. Bilo je 2-3 godine. Kako bi ja to ukinuo? Oftalmolog koji operiše kataraktu mora da bude i u Kragujevcu u bolnici, i u Subotici, i u Kikindi, i u Šapcu, a ne da se svi naguraju u Pasterovu. Tamo se svi naguraju. Iz Pasterove 80% radi privatno i katarakta se uradi za jedan dan. Dva, tri je puno čekanje. Vamo zakazuju, pošto vi da bi operiš kataraktu, malo dođu u dom zdravlja, da vas pregleda oftalmolog u domu zdravlja, pa da on da uput za kliniku i gore on kaže zakazan si 21. januar 2024. godine, što je pet nedopustivo.
Kako bi ja uveo? Prosto. Koliko operiše katarakt u Kragujevcu? Pet. Koliko operiše u Petrostom Lavi? Dvojica. Koliko u Kikini? Trojica. Listu pozvati svakog kog čeka, jer su neki umeđu operisani pa su skinuti, neki su, nažalost, izgubili život, ne od katarakte, jer su preminuli, napraviti novu listu koja treba da se pravi svaki mjesec dana, a ne da čeka se po dve godine, jer te liste su bajate, stare, niko ne zna da je star hleb, jer je vruć. Kad napravite, imate listu čekanja 10 u Kikindi, ujutru odvezete pacijenta sa sanitetom u Kikindu, da ga operiše u Kikindi, pa to nije to problem. U Nišu, ne ovako, hoće si Pastirova, u Kragujevcu od 5 operiše 1. Gledalci, ja sam 14. godine bio u radnoj grupi, ovo ne pričam ja bez veze, kod ministra Lončara. I bio sam jedno dvije godine, obilazio sam bolnice. Pa evo, sjećam se detalja. Od 8 hirurga pitam ko operiše, kaže samo jedan. Pitam šta vas 7 radi? Kaže mi ne operišemo. Ne operišete? Odmah sam smenio direktor. E, tako se to može napraviti. A opet ćemo se uhvatiti tako malo. Tako se to može napraviti kad imate para. Stanje gdje ko operiše. To je za kuk. Nemoj da bude gore Banica država u državi. Država u državi. Šta vam znači da je Banica država u državi? Zato što su toliko jaki da njihov lobi ne može oboriti niko. No, u kom smislu su jaki? Pa evo vi, ako ste pametni, sabraćaj sam rekao. Pa ne, ajde vi mi recite, pošto evo svako ima u kući nekoga ako čeka nešto na Banjici, evo vi mi recite šta evo, znači mnogo su jaki. Mnogo su jaki u koliste čekanja. Najduže se čeka za kuk, je li tako? Najduže. Jest. Kardiologija će biti okej. Okay. Ja sam u vašoj... Recite mi za Banjicu, ja sam... nemojte bežati neću sad. Da vi ste kaže, rekli. Evo, obavešite Banjicu. A hoćete da budete ministar? Zovite direktora Banjice, pa što kad nisam još ministar, kad budem bio, ja ću to reći za jedan dan. Aha. Ja ću ga za jedan dan pozvati i riješiti taj problem. Ja mislim da je ministar, ako već cilje se tako nešto, treba da postane tako otvoreno govori. Sad je ministarka, Dana Grujičić, profesorka. Ja sam pre 2 mjeseca u ovoj emisiji prvi put izašao javno i pokazao da je lista čekanja u kliničkom centru Niš bila prevara. Donio sam papir, pročitao lepo, jer sam tamo u prvom odboru i vidio sam. Vi ste mi tad niste skontali, da kažemo, niste kapirali. Kako se operisalo, ja sam prvi izašao i posle 15 dana ministarka je to potvrdila. Stojanović nije lud, nije blesav, ja sam prikazao kako su radili, vikendi 0-0-0-1. Koga vi lažete? Mene ne. E, ja sam tako. Kad bude ministar, ću to reši. Sad neću, se bavi drugi. Što bi se ja bavio? Što bi se ja zamjerao vama lepo ovdje u studiju, što to ja moram da mi neko poluupao, da mi neko radi glavu? Zašto? Neću. Jer, vidite, kad imate interes, a nemate dvije strane, imate problem. Hvala. Dobro. 400 miliona, ajde da sada hipotetički postavimo da se te pare nađu i da, pošto vi jedini ovdje nemate ambiciju da budete ministar, ali evo da vas pitam baš zato, da znači iz potpuno drugog ugla kažete gdje bi te pare trebale da idu, gdje je goreće. A pritom moram da kažem i da je pre nekoliko dana proglašen ili otpušten posljednji COVID pacijent i da imamo još jednu bolnicu potpuno praznu sa kojom nije odlučeno. Ja ne znam da li su počeli da raspravljaju šta će da rade sa njom. Da, ne znam šta ćemo i sa respiratorima, onoliko imali dobro. Sve je to nešto što se desilo u trenutku kad je krenula agenda. Doktore, možemo da čujemo doktorku? Krenula agenda COVID-a i to na svjetskom nivou, na globalnom nivou i kad smo dali smo naseli na tu agendu i na sve to. Očigledno nismo bili ni spremni, Jovana, za situaciju da može da se manipuliše ovoliko zdravljem. Znate, čovjek humanista i lekara, ja mislim i normalan čovjek danas to ne može u svom umu uopšte da shvati, niti da predstavi, da neko može da toliko manipuliše vakcinama, pa eto, respiratorima, pa bolnicama, pa sve to. Mi smo, nažalost, imali takvu situaciju da smo jurili da ne budemo u situaciji da nemamo gde da smestimo ljude, da ne budemo u situaciji da nemamo čime da lečimo ljude. I tada je bilo teško sigurno nabaviti sve to i respiratore, i izgraditi te bolnice, i sve to uraditi. I to nije nešto što treba kritikovati. Evo, ja kao veliki kritičar sistema i pogotovo zdravstvenog sistema u Srbiji, ja to kažem. Suština je da mi sa ovakvim
sa ovakvom organizacijom u okviru zdravstvenih ustanova. To treba da se menja, a to rade direktori. I tu je u pravu Stojanović kad kaže direktor je zakazao za taj klinički centar u Boru, je za bolnicu u Boru i za to zašto nema papira. Treba da bude smenjen isti dan i da više nikad ne bude direktor. Druga stvar, direktor u svojoj kući je odgovoran kao roditelj prema svom detetu. Ja sam 6 dana o postavljenju za direktora na Paluli 16. juna 2016. godine u peta došao u pet u domu zdravlja koji je do 8. 52 osobe su napustile posao. Pa vi trebate, molim? 52 nije bilo na poslu popodne petak. Aj sad nek izađe. Ne može. Kod mene je da izađe, ne može. Vi treba platiti Happy-u, vi ste dobili 2,5 sata prostora za kampanju. Ne, ja samo tvrdim, ja tvrdim samo da sam 16. juna 2016. godine 52 zdravstvena radnika zateko da nije na radnom mestu. Kod direktorke više je moglo. E, ajde nek izađe on sad. Možda izađe, ali se više neće vratiti u moju ustanovu. Da me ne pita, ako drugi direktora za to, što drugi direktori isto to rade, napuštaju... Dobro, ali vi ste ovde branili direktorku psihijatrije u Beogradu koja je na kraju... Ja nju nisam branio. Ona prvo nije moj stranački kadar. Nju je postavio... Ne znate istinu, pa nemoj. Ivana Karličić je kadar SPS-a. Postavio Ivica Dačić. Ja je nisam postavio, ali ja u Savez zdravstva SNS znam ko sam postavio. Moguće da vi sad stranački pričate o srpskoj psihijatriji? Pa ja vam kažem u čemu je stvar. Kako imam ja veze s Ivanom Karličić? Ja sam samo njoj savjetovao da spusti loptu. Nelogično je da toliko ljudi napusti ustanovu. 52 je napustilo. Nelogično je, pasite, 52 da ode i da da ostavku. Ipak psihijatra je budućnost sveta. Druga stvar, ona nije kadar. Dobro, smije se ti, Jovana. Samo vidi, ja jesam možda blesav, a lud nisam. Vidi, ja tačno znam o čemu ti pričam. Vi ste rekli da je psihijatrija kad je došlo, Dačić je na vladi, da i to kažem, glasao protiv, ali je to neko će glasat, ali vlada je izglasala u ostavku pre 7-80 dana. I ja sam to prihvatio, ne zato što sam ja, ja sam dobar s njom, ali ja nisam ja nju ubranio šta, ona je kadar po sporazumu koalicionom, to me ljudi znaju, vi delite kolač, je li tako? To dela i Merkelova i Biden, kolač postoji. E to je nešto o čemu smo nas zdaj razgovarali. Ko vlada, koleginice i ja, vi morate da shvatite da se kolač deli. Dobro, Stojanoviću, samo moram da vas prekinem. Znamo kako se dele kolače. Pa dele se. Partijski se dele, to je jasno. I svi ste dobili te kolače, a da ste dobili odgovornost. Kakav sam ja dobio kolače? Vodim dom zdravlja. Pa ja sam trebao da vodim mnogo već ustavu. Pa to je stepenica, sad ćete biti ministar. Sa 61 godinom stepenište. Pa naravno. Pa dajte, molim vas. Pa vidite da imate aspiraciju da budete ministar. Ja sam već kasnim za penziju. Ja trebam, vi znate na zapadu, sa 55 godina vidite u zaliv, vi ste niste na moru. Sa 61 godinom. Ali šta je problem? Što sam ja čovjek, poznajem sistem, znam zdravstvo i znam svakog direktora od Subotice do enklave Novog Brda. Jer sam i sve obišao. I znam gdje ko vlada. Ja sam protiv mnogih profesora u Beogradu. U Srbiji. Profesor. Fakultet. Operiše. A gdje operišu? Kina, Banja Luka, Crna Gora, Podgorica, Trebinje. Pa kad ti stigneš u ordinaciju da vidiš šta ti radi zaposleni? Pa ja ceo dan izludi s ovim mojima. Ja nisam u kabinetu, ja sam ceo dan. Kod mene mora biti prvo park sređen. Kad sam bio na institutu 10 godina, tehnička služba su prvo morali da park hoćete. Da bude lić, da se sredi cveća. Ona jedan što je radio doma kaže, ja kad vidim vas, ja automatski palim kosačicu. Kad sam otišao, idi vidi sad park, kakav je. Korov, ali to je bilo Kostojanovića, gdje se vodilo računa i o parku, i o osoblju, i onome. Kod mene svaki ima pločicu. Hajde, nađi kod njih pločicu. Ne znaš ko je. Kod mene se zna ko je. Jel mora da pročita? Kao policajcu. Zato što ja znam, ali mora da se zna ko je ko. Ona je dođe, to izgleda koga je primio, nemam pojma. Pita, kako zoveš? Pa kaže, aj beži, dobžene. E, kod mene to ne može. E, zato ja njima smetam. Zato sam bio red. Mogu oni, od 1100 zaposlenih, 5 za mobbing, od tih 5 mobbinga, 2 sam vidio ljudi u životu. Ali ljudima ne odgovara zato što sam zaustavio posao, jer nema biznisa. Ajmo da čujemo, ja radi vas, evo sad vam za vaše dobro kažem da prestajem. Doktorka, da u 11 sati ujutru pobegne u starački dom,
i radi u domu i ne pojavi se. Pa to ne može. Odluci se. Starački dom ili dom zdravlja. Gde ćeš? Zabrnje će da uradiš. Ali ne možeš isto vrijeme biti u staračkom domu i da nabacuješ pacijente i da daješ svoju vizit kartu. Ok, stručnjak su. Idi, radi privato, zaradi milijarde, ja se nemam protiv tebe ništa. Dobro, evo, ali nemoj da uzimaš... svi ti direktori su politički postavljeni. Nisu. Oni su odgovorni. Nisu. Neki su postavljeni politički, neki iz prijateljskih veza, preko drugih prijateljskih, a nisu u policiji. Imate vi koji politika uopšte ne interesuje, ali čuva svoje mesto. Pa stani, vidi. Ti bi da se kupaš, a da te voda ne opisne. E pa izaberi, sad ćeš. Gledaj, ovako, ajmo da uključimo. Dobro poznajem. Okay. Ja ovo, samo ja ovo što kažem. Ovo oni sve znaju. I oni mene ne vole. Jer oni će sutra da o meni napišu, platit će neko sutra, da napišu o meni. Pustite, lako nam je za to. Ovdje imamo veće probleme. Vratit ćemo se na ovu poruku, ali ajde da uključimo gledalce. Daj, nemojte, molim vas. Dobar dan, halo, dobar dan. Samo sam ja dobro... Halo, dobro dan. Dobar dan, izvolite u programu ste. Ovdje mogam kaj telefone. Izvolite. Evo ovako, znači, vezano za tog doktora, profesora, direktora, što trenutno priča, podržavam ga 100%. Dobro. Ja sam doživio da sam, znači, mene, što je malo duža priča, lečili 10 godina u kliničkom centru Srbije, očna klinika, došli su do dijagnoze, imam 6 operacija u Rusiji, sam imao još 94. na klinici Fjodorov, teško oboljenje oba oka. Dobio sam kataraktu 2014. I oni su ustanovili da imam kataraktu. Pored toga su i vitraktomiju oba oka. Tako da oni meni nisu zakazali uopšte, znači, nikakvu operaciju. Nisu me stavili na listu čekanja, ništa. Znači, profesor dr. Miloš Jovanović, dr. Aleksandar Gasković i sad trenutno koji je direktor dole, ne znam. Znači, ja imam sva dokumenta šta su oni radili. Da ja nisam mogu da dobijem operaciju katarakte o državnom trošku, nego sam morao da ih platim privatno. Sa tim oboljenjima. 4 godine su oni mene vukli iz dana u dan, znači sve papire imam, da ja nisam mogu da dobijem te operacije. Jasno, hvala vam puno što ste se javili. Ja ću samo na ovo vaše uključenje da dodam. Samo da odgovorim ove. E, ovo je što sam ja pričao malo pre. O Pasterovu. Samo sekund, Jan, koliko ste platili, koliko su bili troškovi? Jeste na vezi? Ja sam plaćao te dve operacije 2000 evra. Dobro. Samo da vam kažem, što znači, pored te katarakte imam problem sa vitraktomijom, što doktor zna šta znači ta vitraktomija. Opasno. Dobro. Evo, znači, ja delimično se razumem i morao sam da naučim to. Pa ili imate okvirno koliko vas je koštalo to iskustvo? Da vam kažem nešto, ja sam plaćao 2000 evra s tim što sam ja morao da uzem kredit, on je zaposlen, znači, preko oca, preko žene, da bi ja to mogao... Plaćao je po oko 1000 evra. Ja danas plaćam taj kredit. Dobro. Samo da završi. Ukupno koliko? 1000 evra. Pa ukupno me košta sad sa tim kreditom, znači, ako računamo taj kredit, košta me preko 10.000 evra sigurno. 10.000, preko 10.000, dobro. A inače, ovako sam platio u kešu dokumentovano, 225.000 sam platio, znači, te deo. Dobro, ali ukupno, okvirno je preko 10.000 evra. Da, ako me stave na listu čekanja ili me daju uput privatno... A o tome i pričamo. Dakle, tu ste dali, a dok ste radili, dali ste još ko zna koliko, da na kraju... Pa ja sam u Rusiji dao, moj otac je dao, znači, u to vreme, 94. Znači, doktor... Ne, govorimo ne samo to, govorimo i kroz staž. Hvala vam što ste se javili, ajde. Samo dovolim. E, to je se malo prepričao. Znači, kao da ste... Nije ni... Evo, čovjek, da sam neko kao da je namješteno... To je tako. E, zato se to mora promijeniti, a da bi se to promijenili, morate imati stav... Zašto se mene plaše? Zato što im ja kažem istinu. Mene se plaše mnogi direktori i doktori. Samo da mi ne dođe Stojanović. Mole Boga. Oni znaju. Kad ja zovnem, hajde da ne završim. Ali zato se meni svi javi. Ja mogu da završim. Pomognem ljudima. Ali mora neko dođe od autoriteta. Jer vidite, mi možda pričamo o godinama. Profesorka je tu fakultet. Vi ste, ne znam u kom se to privatno to. Ali ja sam ljudi 15 godina, gledam što se radi. Gledam to. Ti 600 miliona, niko ukrao nije, niko nije nestao. Siniša Mali imao dobre namere. Ima i fond dobre namere. Ali sistem vas učini. Jer vi imate nešto u zdravstvu što je kod nas. Ja bi prvo uradio polako, uveo privatni sektor da uđe za državnim. A da budu iste cene. Zašto Dona ide tamo kad može ovdje? Zašto praviti? Uvesti ABCD osiguranje od rizikovog faktora, genetike, svega toga. Ko je rizičan da više malo plati? Ko je nije išao da ne plati manje? Ako ne nije išao, ne plaćaš ništa.
ti si dobar. Ali onaj koji ide stalno, koji napravi samo će nešto, napije se, pa državu košta, ajmo, pevač, 100.000 evra operacije, a nema osiguranje. Ko je to platio? Došli smo, ajmo da se vratimo gledalicima. Normalno, kaže, ali ne ideš, kaže predstavljati, istine. Neću predstavljati gospođu, kaže, dobar dan, danas sam se obratila zdravstvenoj inspekciji, baš zbog vaše današnje emisije. Ja sam iz Pančeva, imam bebu, 5 mjeseci. Svaki mjesec kasnim sa vakcinom i redovnim pregledom zato što je savjetovalište u Pančevu neorganizovano i u nedostatku sa pedijatrima. Preduzetnik sam i godišnje me zdravstvo... Ja znam. Preduzetnik sam i godišnje me zdravstvo košta 152.568 dinara. Ne želim da jurim za uslugama koje sam platila. Sistem kada treba da naplati radi bez greške, strašna istina. Dakle, svima smeta da dugujete državi, ne. Tu rade bez problema, ali kada treba da pruži uslugu, niko nije nadležan. O porođenom iskustvu da ne pričam. Da sam znala da se ništa nije promenilo, porodila bi se privatno. Sestre su se obhodile kao da sam u logoru, očigledno nesvesno da platu koju primaju, primaju od mene, od građana. Inače sam i trudnoću vodila privatno i tako dalje. Zašto moram da plaćam? I ja bi, doktorka, dodala samo još jednu poruku, ova me malo uznemirila. Radi se o čovjeku koji se javio zbog svoje žene. Kaže, žena ima karcinom pluća i završila je sa hemioterapijom i već 3 mjeseca čeka da je pozovu u Negotin na zračenje. Aparat je pokvaren i niko ne zna kada će ga popraviti. Dakle, u pitanju je bolnica u Kladivu. Dakle, 3 mjeseca je bez terapije za koju se smatra da je hitna. Da, a da ne govorim o lekarima koji tamo rade, koji odlaze iz tih delova zemlje jer ne žele da rade u Kladovu. Ja znam ljude koji su otišli u Novi Sad, u Sremsku Kamenicu. Jer zašto bi radio neko u Kladovu? Znate, to je ono što ja kažem, da je organizacija zdravstvene službe ovdje takva. Ponešto smo mogli da naučimo i od Tita i da ne odbacimo sve. Pogotovo kad je zdravstvo u pitanju. To je deo u koji vi kad uđete od starta, kad krenete da studirate, mora da znate da niste povlašćeni. I naročito treba da znate da vaše studije vam neće omogućiti odlazak na svetske klinike gdje ćete dobijati 12.000 eura mjesečnu platu. Ne, nego vi treba da ostanete, da lečite ovdje ljude, da vidite kako će se smanjiti broj onih koji će upisivati medicinu zato da bi davao, bockao hijalurone i operisao estetske korekcije. Znate koliko imamo potražnju za estetskim hirurzima? Koliko je ta specijalizacija sada interesantna? Volonterski, na bilo koji način da se plati, samo da se dobije takva specijalizacija, od dermatovenerologija ili kozmetologija, šta sve ne radimo. Prema tome, suština je ovo, neispravan aparat, o tome smo govorili. Molim vas, pa čitava magnetna rezonanca u delovima je nestala iz kliničkog centra, iznešena. O čemu mi pričamo? Mi pričamo o jednom javašluku u zdravstvu, i o tome da su se preselili mnogi aparati čak iz državnih ustanova u privatne. I to niko ovdje ne procesuira. I takvim se ljudima gleda kroz prste. Ovdje se dešavaju situacije u kojima pacijent dođe i ne može da bude lečen. Dešavaju se situacije da kasnimo sa terapijama jer nemamo određenu vrstu terapije. Ovo što ste rekli o prenatalnim testovima, zamislite vi kakav je to nonsens da država daje sredstva za van telesnu oplodnju. To je otprilike negde između 12 i 15.000 eura troška, je li tako? A ne da 500 ili 700 eura za prenatalni test. Zašto? Zašto? Zato da bi privilegovane kuće mogle da uzimaju novac, laboratorije. To je besmisleno. Svaki dom zdravlja u Srbiji bi mogao da obavi takve intervencije. Ako ne prenatalni test, onda tumorske markere i sve ovo što, za što naši pacijenti daju, što su screening metode i svuda u svetu orijentacione screening testovi. Prevencija. Prevencija je to da vi radite takve analize pacijentima. Mi to ne radimo, to pacijent mora samo inicijativno da odlazi i da plaća u privatnoj ustanovi. Zato vam kažem, mnogo se toga ovdje meša. Mnogo para je u zdravstvu i nije zdravstvo socijalna kategorija. Državno zdravstvo se svelo na socijalnu kategoriju, a pogledajte kolike su milioni u pitanju.
Kad uzmete broj stanovnika koji su zaposleni i neka svako prima minimalac, to su ogromne pare. Ja odlično znam matematiku. Suština je da sve te pare su i od nas koji dajemo, jel tako, koji plaćamo doprinose. Ne možete nas podcenjivati, niti naš intelekt. Jer ovo je sve jako, mnogo para dato, a nismo koristili taj novac. Neka se to sračuna. Ko je? Upravo ovo što vi kažete. Pa razredi A, B i C, prvi, drugi, treći. Neka plaća više onaj ko češće koristi zdravstvene usluge. To je logično. Međutim, mi nemamo... Jeste socijalna kategorija onda? E onda sve mora da platite. Jer vidite da mi ne da imamo kategorije A, B i C, mi mora sve da platimo. Kod nas dali smo novac, a opet mora sve da platimo. Jako je ružno sve to. I zato se osjećate nesigurno. Ja se osjećam nesigurno kao pacijent. Vrlo nesigurno i prosto mi se ne ulazi u državnu ustanovu. Zato što znam, ako uđem tamo u taj sistem u kome profesor nije tu, doći će, sačekajte, jeste zakazali, niste zakazali, pa on je sad je bio tu i izašao je, dođite sutra, pa da li da se to radi ili ne, ja se sećam kad je kad sam trebala da radim ablaciju. To je agonija. To je agonija. Na kraju sam počela da pretim da ću pozvati novinare. A gdje ste radila ablaciju? Ko mislite? Ablaciju sam radila na Dedinju. Uradio mi je ablaciju čovjek koji nije mogao očima da me vidi više. Da me vidi očima nije mogao i morao da mi radi ablaciju. Ležala sam na kolicima u hodniku jer su renovirali, nije bilo dušeka. Svi dušeci sa kolica odnešeni. Možete misliti posle anestezije i ablacije ležite na metalnim šipkama. Dva sata. Dva sata jer ne radi lift. Jer znate, na tom bajnom Dedinju, ne radi lift. I dva sata ležite u hodniku posle intervencije. A zašto? Nikome nisam dala novac. Nikome. Ni viski. Ništa. Ništa. Mora da shvatite jednu stvar. Da, to što je Jovana rekla, ne želim da mi vi urgirate da u Paliluli me primi internista. To je loša slika vašeg doma zdravlja. Ne, to je loša slika vašeg doma zdravlja. Znate, samo ko Palma recite dobijate i 2000 dinara, gospodin. Ja vas pozivam, dođite kad hoćete. A nemaju kišnu kanalizaciju, poplavljena Jagodina. Ne možemo praviti, da vam ne kažem šta je moja baba govorila, od gpitu. Nemojmo to da radimo. Mi imamo veliki problem. Babe su pametne bile. Veliki problem imamo i dajte da ga rešavamo na način što će pravi ljudi doći na prava mesta. Bolje bi nama bilo da smo i babe slušali. Ajmo, evo je jedna baba koju treba slušati. Žena je rođena 39. godine, iz Jagodine je pala i slomila butnu kost. Sinoć je bila u Jagodini, u hitnoj pomoći su rekli da ne može operacija jer je prestara, sad je u stanu, trpi bolove, niko ne može ništa da pomogne. Šta da radimo, gde da idemo, pitaju vas. Pa prvo, butna kost, 39. godište, zavisi kakva je anamneza bolesti, čemu se radi. Ja bi najviše volio kad bi joj dali upute posle za Beograd. Pa ne Beograd odluči. Jagodina, u tom delu Srbije najbolju bolnicu ima Ćuprija. Daleko su bolji od Kruševca i od Paraćina i od Jagodine. Ako je problem Beograd, neke upute u Ćupriju. Ćuprija ima tradiciju dobrog zdravstva. Taj deo je Ćuprijska bolnica je poznata po tome. Moj savjet ide u Ćupriju, ako ne, uput za Beograd. Prvo i treba uput za se u Ćupriju. Evo još jedan. Pa treba uput za svako mesto, jer vidite, malo pet ste pomijeli Pančevo. Pančevo je odavde 12 km. Vi, da biste završili nešto u Pančevo, idete u Novi Sad. Vi ne možete iz Pančevačke bolnice doći i idete za Novi Sad. Jer je Pančevo Vojvodina, pokrajinsko zdravstvo. To ljudi ne znaju. Ja znam odlično i bolnicu Pančevo dom zdravlja. I znam ko je tamo i direktor i ko je direktor doma zdravlja. Sve znam. Ali tako je. Znači, Ćuprija ili Beograd. To je moj savjet. Evo, imamo iz Austrije gledateljku koja kaže da dobijaju ponude za test prevenciju rano otkrivanje raka grudi, dakle dobijaju pisamca, poziv sa već predloženim terminima i tako dalje. Pitaju, opet ista pitanja, zašto još uvijek nije popravljen skener za obradu za zračenje u KBC Niš? U kvaru je od februara, moj suprug čeka i mnogo teže oboleli, korona je manje odnela živote nego ovaj nemar. Ja ću zvati Perišića
i reću da me do petka izvesti zašto nije papuljan. Evo, ja sam tamo slučajno u upravnom odboru. Jasno. Sredio sam situaciju, pre dve godine me vlada postavila baš da je tamo sredim. Sredio sam ih, ali nešto i meni sakriju, jer ipak ja nisam u Nišu. Ali ja ću da sam profesora Perišića i pitaću ga zašto to ne radi da mi do petka izvesti. Vi morate svaki dan da odvojite dva sata za ovu emisiju, sedite i samo urgirate pa jesam, se. Ja samo imam ja voćinjak, vinograd, imam ja hobija. Pa mi mene... E, imamo i nekoga na vezi. Dobri dan, izvolite. U programu ste, halo. Dobar dan, dobar dan. Ovdje je jedan gledalac iz Nemačke. Iz Nemačke? Da, jer mora da se Ne morate se predstavljati, samo recite šta je problem u Nemačkoj. Pa ne bih htio ništa da kritikujem Nemačku, ali sve u svemu lepo je, u zdravstvu sve, ali htio bih da kritikujem našu zemlju u Srbiju, u Boru pogotovo. A zašto? Jeste vi iz Bora? Da li se tamo lečite? Ne lečimo se u Boru, nego moji roditelji su bili u Boru, isto kao što je bio taj slučaj malo pre u Jagodini. Majka mi je preminula jer je kuk slomila, a drugo, otac mi je isto oboleo od, kako se zove, od korone. Mesec i po dana vezan je bio u bolnicu. Pokretan čovjek bio kad izašao iz bolnice, nepokretan. Pa kako se neguje? Ako ste vi u Nemačkoj, on nepokretan, kako ste rešili to? Pa, ja sam rešio pre toga da smo ga dali u domu za stare osobe. I iz doma su ga uzeli jer se zarazio od korone. Jasno, jasno. Hvala vam puno. Vi nemate pritužbe neke na nemačko zdravstvo. Kažu ljudi da je odlično od kad ga drže Srbi. Mogu vam reći da su super i htio bih da pohvalim doktora Stojanovića i vas sve u studiju. Stvarno, realno od doktora. A zdravstvo u Boru... Nemojte da ga ureknemo danas, stvarno, vi ste treći ili četvrti koji ga... Vi ste u pravu, Krajina, okrug, Krajinski, Bor, Negotin, Zaječar. Biće ministar. Nisam ni ja odušljen tim bolnicama, verujte mi, obilazio sam i nekada Zaječar, Negotin, Bor. I šta sa čovjek? Ajte, doktorka, evo, imaju doktora u studiju koji pritom ima ambiciju da bude ministar i kaže... To ja to nekada mi žije godine. Bravo, kažem, svaka čast. Što ja imam da pravim moje mišljenje, što? To je u redu, naravno. I kaže, evo, imao sam problem u Beloboru, ispriča kako je jedan otac u problemu, majka umrla i njemu kaže lekar, to je loša bolnica, loša. Sada taj čovjek, možete misliti kako se osjeća? Sada je tek kraj, sad nema ni trunku nade. A moramo od nekuda da počnemo. Šta da mu kažem? Pa kako bolnica može da bude loša? Ne znam ni šta znači, da. Problem, Krajina, mentalitet je drugačije. Znate šta je problem? Pa ne smijem ja sam nekad radio, ja sam to bataliju. 14. godine bio u radnoj grupi, smjenjivo. Ja sam jedan dan bio na televiziji, dobro se sjećam, taj dan sam smijenio 5 direktora i to je bio revolucija. Svi me zvali. Kaže, ali mogu da ste vi daj dan? 5 smijenio. 5 sam i smijenio. Jedno sam smijenio što mu nije radio mamograf, meto mamograf u podromu. Jednog sam smenio što nije radio, treće sam smenio ovo, pet sam taj dan smenio. Ja sam nije smenio. Jedan na putu... To je bio loš dan, dobar dan, rekordni dan. Ne, ja sam i smenio i bilo je dobro. Bilo je odlično, super. Bilo je čudno kako ovaj nije pet, kako petlju ima taj, kakav je taj ludak. A koji su kriterijumi bili za izbor tih direktora? A ja to ne ulazim. Nemojte mene to pitati. Ja sam samo nije smenio, nisam za posao. Ja sam smenio direktora. O ključnoj stvari ne govorimo. Ja sam smenio direktora jedne bolnice... Oko Požarevca, ne da govorim, ja treba da dođem da obiđem, on krenuo za Grčku. Kažem, ja samo ti ovdje do Grčku. Ja došao, vidio šta je ovo, smenio ga, on kada se ja vratim, a nemoj se ti vraćati. Ajte onda da iskoristim, pošto ste prekinuli doktorku, da vam postavim pitanje, pošto ovo nije prva poruka koja kaže da u Domu zdravlja Borča nema stomatologa, radi samo jedan koji neće da primi pacijenta. Pa stomatologija u Borči čita, sprat, spe, šatl, 23. vek, stolice kakvi nema kod privatnika. Ej, ljudi. Kaže, došao sam jer mi je puko zub i ispao lek. Vratili su me jer nemam zakazano. Čoveku, dakle... E, pa, to je već druga. Šta njega briga što se vrti stolica kad je u hitnom problemu? E, samo pa. Puko zub, to mofi sutra. Nije hit. Ispao lek, može sutra. Ne, mofi sutra. Zato, gospodine, izvini, ako Borča nema stomatologiju, nema joj niko.
To je čita sprat. Ja jedan kad vid... zubar. Ceo sprat je jedan čovjek. Pet. Mnogo lepo. Samo da vam kažem. Evo vidite. Pošto znam situaciju, idem svaki dan. Trenutno u popodne, evo sad, u 5 sati, 5 stomatologa radi u Borču. 5. Čak sam poslao i potetičara. I 6. Da, da. Pred penziju, gospođu doktorku. A koliko ih imate u Knez Danilovi? Oftamologa. Ja, oftamologa imam ukupno 6. 3 u Knez Danilovoj, 2 u Borči, 1 u medicini rada, nikad više. Ja imam doktore. Oni hoće da dođu u Orpalu za to. Hoće kod Stojanović. Kako da neće. Ali ko će da radi? Ko će da se zajebava, da izvinete? E, taj kod mene ne može. Doktorka, a, ima doktorka. I takvi, vidite, ima je ko će da se zajebava. Pa, doktor, neka... nemojte, molim vas. Dakle, vodite računa, gledaju vas. Ovo je znači, Srbija, nije... nisam u Americi. Pa bez obzira, vi ste doktor, direktor ste zdravstveni. Nemojte, ja molim vas, gledaju vas pacijenti. Ja moram da kažem na srpski da ljudi dobro, razumeju. Dobro, ima i srpski, jel naš ima, građanin srpski da razumeju, ima lepše reč. Ali vidite, u re, doktore, ja ću vama sljedeći put. Profesorka, ajmo da, nemojte, molim vas. Ja ću vama sljedeći put, sutra, poslati slike stomatologiju u Borču. Dobro. Ja imam 50 stomatologa. Ja sam jedini uveo na stomatologiji da se komercijalno radi sa najnižim cenama da ljudi imaju zube. Jer kod nas ljudi nemaju zube. Većina je zapuštena stomatologija. Dobro. Vi ste pomenuli, dakle, prevencije i kod aparata i kod ljudi. A mi mislimo i dalje da je to težak oblik luksuza. Jer ići kod lekara kada ti nije ništa u ovakvom sistemu je apsolutno nemoguće. Ne, to je jedino ispravno. Da li je to moguće ili ne, ja u to ne ulazim, ali znam zasigurno da je to jedino ispravno, da je to najbolje i za pojedinca, i za državu, i za lekara. Dakle, lekar ima zdravu osobu kojoj odredi na koje vreme treba da uradi određene screening testove za prevenciju karcinoma debelog creva, karcinoma prostate, dojke. Dakle, to je nešto što je u svetu odavno standard, pa i u Sloveniji, eto, koja nam je relativno bliska. Dakle, to je osnovna stvar i naravno, ne samo prevencija aparata kada je u pitanju, nego ja se zalažem i za neku vrstu ipak koncentrovanja tih aparata. Znate, jer evo šta sad vidimo. Kao dijagnostički centar. Dijagnostički centri, ne, naravno u Beogradu, ali ipak da postoji 3, 4, 5 tih centara i onda će to biti potpuno drugačije. Dakle, imamo rezervne aparate, održavanje aparata je lakše, kontrola nad tim aparatima je lakše. Ovo, znači, imamo ideju da svaki dom zdravlja ima nekakav jako skup aparat, a onda šta imamo problem? Da nema ko na njemu da radi, jer nije samo imati aparat, nego je potrebno imati i osposobljene tehničare, lekare, stručnjake, onda imati osobe koje servisiraju taj aparat. Tako da je po meni važno, znači, da postoji nekoliko centara, ali da oni u svako doba, da oni rade 24 sata. Evo šta su još repovi, troškovi? Dakle, sada ako hoćete dođete na dnevnu bolnicu, endokrinologija, nevjerovatno, ali dalje on traže test na koronu. I sestra koja to radi je poludila i pitala je koliko ih još imate, dajte da potrošimo to ili da, ne znam, da, se zapale, dokle ćete više da tražite, a otpušten poslednji pacijent. Kako to objašnjavate? Da, da. Čak i za mnoge hiruške intervencije. Obaveza u dokumentaciji daju papir, šta sve treba da pripremite pred operaciju i to je, ja to viđam kod pacijenta svaki dan, obavezan test na koronu. Još uvek, mi nismo izašli iz toga. Kao što vidite, Resavska škola nema mnogo razuma, ima mnogo papirologije. I u toj papirologiji se izgubimo. Danas vam je lekar u svakom domu zdravlja takvo piskaralo. On toliko mora da uvodi u kompjuter sve, da gleda, da pazi da ne pogreši. Pritom imate starije doktore koji nisu baš ni naviknuti na... Niti brzo kucaju, niti ih zanimaju program. Niti kucaju slepo, niti znaju program, niti mogu. Jao, pa sad je ovo greška. Pa kako ćemo to ispraviti? Pa šta sa receptom? Pa recept nije produžen. Pa zašto nije produžen kad je već bio kod doktora? U domovima zdravlja se ne javljaju na telefone. Pacijenti kažu, ja hoću da produžim recept, samo treba recept da mi se produži, ne javljaju se na telefon. Telefon zvoni, ne javljaju se. Vi znate, doktorka, koji je sad recept u Srbiji? Molim? Znate koji je sad recept u Srbiji? Mislite, ne je recept. E, recept. Da, da, da. Nema produženja recept. Elektronski recept, kako da ne, on ima baš recept. Nema, doktorka, evo da vam ja kažem.
imate samo promjenu terapije leka, recept ostaje isti. Ako nemate promjenu terapije, vi možete... I koliko traje recept? Nema ako rok nema, trajanja. Ako nemate promjenu ima terapije... Ima rok, možda vam nema istekne, rok. Ima problema. Ističe, ističe rok. Kako ne, recepta ističe rok. Pa moj muž je dijabetičar. Produžava ako ima recept. Promjenu terapije, onda mora. Pa kakvi promjenu? Nema nikakvu promjenu terapije već 5 godina. Ističe mu recept. Ako je produžen na 3 mjeseca ili na 6 mjeseci, to je sigurno. Pa evo, svaki dan to preživljava pa situaciju u kojima ja to zovem. Ima, i to svi znamo, ja ne znam u kojoj zemlji vi živite. Onda... Ja kaže vam da postoji, kako mi onda govorite da, nema, da nije produžen recept? Kad vam kažem, stalno ima problem sa tim. I onda zovem dom zdravlja. To... Evo, imate ima jedne vaše koleginice, neće otkrivati od koje poruka. Gledali ste posle ručka, ostanite s Happy televiziju, nastavku Telemaster i Svetlana Ceca Stanić. Sve najbolje.